Dobro veče, Ćirilica. Mišo, ti si napisao knjigu Uspon i pad moje zvezde. Se zvezda piše Ćirilicom ili latinicom? Ćirilicom, isključujem. Uvek? A tvoja knjiga je latinicom? Izdavač je tako htio. U dugom nizu decenija je urbana, beogradska i uopšte gradska omladina studentska bila naklonjena Crvenoj zvezdi. Bojim se da su ovih 7 godina učinili da sada ta populacija polako se okreće Partizanu, jer ništa ne uspeva kao uspeh. Partizan je 7 godina prvak. Partizan 7 godina izlazi u tu Evropu kako tako i tu decu privlači. Ja mislim da se ovo prvi put dešava od osnivanja i Crvene zvezde i Partizana. Živo, da tebe recimo neki narkodiler angažuje ovako. Nađi kako mi... da me... Pa kako može da mi priđe? Priđe tebi narko... Nek me ubije. Čekaj, narko dile. Da u širokom kaže, luku ide oko stadiona. Živo, nađi mi 5-6 futbalera po 1000 evra narko, koje mogu pa ja da prodam se na 10 pa milijuna. Pa ko koga upuca, jebi ga. Pa šta sada radimo? Slušaj. Koga na drogu, a? Marić, pa šta, ja ću se robiti zva viske. Čekaj, Živo. Sad tebi priđe neki narko diler i kaže, Živo, evo recimo, Keka, tebi do... Je li Keka... Može Keka Kokezin druga. Čekaj, je li Keka vladao Partizanom u tvoje vreme? Što nije, ne. U moje vreme, da ti kažem, su dolazili nikad... Dolazio je Željko, s tim što uđe s telokreniteljom, ja kažem, molim te, Željko, da izađe. A taj Keka se ne meša u zvezdu. Druga stvar koja je dolazio, dolazio je Čenta. Ja sam rekao, izvuci taj pištolj, molim te. Čekaj, Čenta je pred... Ti si razoružao Čentu. Razoružao si Arkana. Pa što da ne? Jer ja sam imao jednu osobinu koje ti žestoki momci vole. Nikad ne možeš da me kupiš. Ako te kupe i oseti da si duplo golo, u 2 sata dođu sa 4 crna džipa, kao što je s mnogim trenerima, i moraju da trče goli po Beogradu. To policija zna sve. Treneri Crvene zvezde po nalogu narkodilera goli trče. Pa nego šta? Je bilo tako isto? Zato smo tu gde jesmo. Ne zvezda, to je bio drugi klub. I ne samo to, nego... Čekaj, treneri Partizana je 6 prvoligaških predsednika klubova prvoligaških. 6, ubijeno. I na kraju ubijeni generalni sekretar Saveza u našem futbolu. I niko živi ni danas ne pominje ko su ti ubice i zašto su ti ubice. Zato što su to profi ubice i profi službe. Zna se kako, zašto. Profi ubice i profi službe. I sad mi pričamo o nekoj ozbiljnoj organizaciji futbalskoj i o ozbiljnoj državi. I sad pričamo zašto je zvezda propala. Pa evo zašto. Vidi, Mariću, meni se jedan od vođa navijača unosi u lice. Ovo je drugi klub bio. A drugi vođa navijača, koji je fizički najjači na severu, je prišao i gledao je raspravu sat vremena. I kaže na kraju, slušaj da ti kažem, ovo si morao da doživiš, ovo ti je neka inicijacija, zato što mi ne možemo tebi da odgovorimo na televiziji. Ovo nam je bila jedinstvena prilika da te ovdje ispred stadiona sačekamo. I ako te neke stvari zanimaju, dođi kod nas pa nas pitaj. Ovaj mi kaže, slušaj, ti da si Brankica, ti bi nas sada potkazao da budemo pohapšeni, jer je krenulo prvo pretnje i psovka prije 15 minuta. Ja kažem, pa ali ja sam zato Anđus. Na kraju smo se, Bog zna kako, rastali. Šta su oni tebi zamerali? Oni su meni zamerali što sam ja napadao na navijačku grupu Delije da su bili Vesićevi plaćenici, neki od njih. I dok je Vesić ruinirao klub, kad god treba da nastupe promene u klubu, oni izađu sa, posle dogovora sa Vesićem, izađu sa akcijama tog tipa da spreče promene u klubu. Znači, ne viču uprava napolje itd. itd. Ili, recimo, traže odlazak samo Adžića, sportskog direktora, ali ne traže odlazak gospodara kluba Vesića i slične stvari. Oni sada merkaju ovu situaciju i oni znaju da je za mešateljstvo, da je Džajić pristao na marionetsku ulogu, da se Vučić polako sada povlači, a da Džajić hoće sada samostalno da upravlja klubom. On ne može u Vučićevom društvu samostalno da upravlja klubom jer on neće naći novac. Oni znaju da se Stojadinović nije pitao ništa oko transfera. Oni znaju da je Čović počeo da pravi košarkaški klub, ali da su i tu ušli tendencijom da obore Čovića iznutra. Čović, znajući to sve, počeo je da se javno, ja bih rekao, ulaguje novim vlastima, a u suštini priče zna da je napadnut. Vrlo su komplikovani odnosi u sadašnjoj zvezdi. I navijači to znaju. I to tebi treba navijači da otvore oči. I Milojko je u pravu, donekle. Kad je rekao, onda su oni izveli transparent i kažu, pa ne možeš tako da prodaš zvezdu. Jeste da su tu i njihovi interesi. Prodaš zvezdu, a šta je s nama?
A jeste i da ne može tako da se proda Zvezda, nego mora da ide transparentno. Možemo mi prodamo te navijače ako već ne možemo fudbaler? Pa da ti kažem, vidjet ćemo, nemoj da ti navijači počnu da skandiraju, znaš, i sam si naveo šta su sve kroz istoriju skandirali, pa nemoj da nastave tim tempom, vrlo brzo će da nastupe promjene i u ovom društvu. Šta je problem? Ko su bre ti navijači da oni određuju kud ide Srbija? Pa da ti kažem, s jedne strane... Najgluplji ljudi u Srbiji. Pa ne, to, jer oni treba to se tebi samo čini. Oni su vrlo inteligentni, vrlo dobro obavešteni, povezani su i sa službama o kojima ti pričaš, a istovremeno su po ceo dan tamo na stadionu, a imaju oči i uši. Je to neka mafija ili je nisu ili oni to neki ozbiljni navijači? Nisu mafija, ali Igor su savršeno... Bogdano, onaj što je prekinuo... Nisu mafija, je Srpska akademija ali... Nauka, Srbije, da, nisu, to je taj, nisu, on je vođa. Da, ali to je došlo s polja. To je došlo, to naređenje nema veze sa Zvezdinim Delijama. Vrlo je komplikovana tu situacija među njima. Imaš i delova mafije, imaš i delova službe, ali imaš i autentičnih tipova koji ni po babu, ni po stričima. Čekaj, to obični navijači Crvene zvezde ili to ne, neka nisu organizacija? Oni su udruženje navijača Delije koji su jako dobro upućeni... Koja se bori za čistotu vere i nacije. Ni to nije do kraja baš tako. Čekaj, ti navijači, je njima draže da prekinu gej paradu ili da Zvezda bude prvak Evrope? Nemoj da me, važnije gej paradu. Nemoj da me vučeš da jezik, jer bih ti rekao nešto vezano za gej paradu. Kad su ti navijači u pitanju, ima nešto što oni prećutkuju. Kad je već gej parada u pitanju, navijači Zvezde ima nešto što i prećutkuju. Nije tako, nemojte tako navijači. Evo, ja vidio, sam... Vidio, veći problem su legende. Živu, vedi, već da li je, gledaj, da li je neki... Pogledaj, Cvetković kaže ovako. Čovića je sam Bog poslao u Zvezdu. Kada je Vučić rekao da će prodati klub, on je rekao Vučiću privatizuj Zvezdu. Problem su Zvezdine legende prevrtači. Ovo što čekaj, mi čekaj, čekaj, čekaj. Problem je što Kusturica koji priča da su Toma Nikolić i Vučić agenti CIA, što posle toga daje mu zlatne ključeve. Problem u ovoj zemlji su sveopšti prevrtači, intelektualci, novinari, da popovi, se, vladike, se, pa dobije se, naređenje. Da li ti, Anđel, znaš zašto je Vladimir Cvetković koji je sad rekao ovako, svojevremeno izjavio da je sam Bog poslao o Srbiji i Crvenoj zvezdi Slobodana Miloševića i Željka Ražnatovića. Kao što je rekao da je poslao Čovića, sam Bog. Istu izjavu, parafraza 20 godina kasnije. Tako je. Tako je. A po defaultu, fudbal i sport uopšte su nevladin, ne politički sektor. To piše. Čekaj, jel su Crvena zvezda statutima sportskih i Partizan ne vladin organizacije? Ne vladin ili vladin? I ne politički sektor. Crvena sad je Anđus rekao zvezda da svim klubovima našim vode političari. I to je, neustavno i nezakonito. Alo bre, nema njima ali mesto tu. Ali otkad postoje zato tako. Zato Zvezda tu gde jeste, čoveče Bože. A otkad postoje, Mišo, evo, tu su generali, tu su... Jedino što je Kardelj bio pošten čovjek kad je Beara prešao iz Hajduka u Zvezdu. Pa to je to kad što su ga pitali, kaže Rajković, kaže mi se još nismo, pa mi još živimo u tom vremenu, čoveče Bože. Nikako da dođemo ili u Zvezdi. Da dođemo u sklad sa sadašnjim vremenom, sa modernim dobom. Sadašnje vreme staje u jednoj rečenici. Oni su udruženja građana, oni su udruženja građana, pokušavaju se nametnuti stavovi iz politike, iz vlade. Oni nisu vladine organizacije, nego su udruženja građana. Zvezda i Partizan su odavno u privatnim rukama i sad je samo problem ko će ih kupiti i ko će, pre svega ko će ih prodati i ko će ih kupiti. I to je sve što ja pitam, ništa drugo. Da li bi LDP, pošto si ti ušao u politiku, poštenije vodio... Podržavam LDP, nisam ušao u politiku, podržavam LDP zbog tog stava. Nema mesta politici u sportu, političarima i političkim strankama. Da li bi nema, LDP, jer tako da ga piše... neko metne na vlast, pošto narod neće, drugčije vodio Crvenu zvezdu? Da li bi on svoje stranačke funkcionere poslao u Zvezdu, Partizan, kao što ovi drugi rad? Ne bi ništa od toga prihvatio. Evo, sadašnja lista zajednička, danas da su izbori Demokratske stranke i LDP-a, sad, Dragan Đilas i Čeda, sad, posle tvoje emisije, da su izbori, 20% imaju glasova u Srbiji. I činila su sledeće vlasti. Jednako misliš da će Dačić opet da bude premijer s trećeg mesta, a da će mu to Vučić dozvoliti? Evo, sad nam je Anđo se otkrio... Pa on je dio te zavere kombinatorike. Da je Duško Kovačević kandidat za gradonačelnika. Ne, nego na listi da bude stranke. Čiji? Za koga ti radiš, Anđos? Za sebe. Srpski narod. Ne radi nikad. On je najhrabriji, on i Jovanović, najhrabrija dva novinara. Jesi razume... Čekaj, Živo, jesi razume, Anđos, u
fudbal. Sve. Ali je on onako fanatični navijač koji je onako slep kod očiju. Grošić, Buzanski, Lantoš, Boži Kloran, Zakarijaš, Buda i Kočiš, Hidekuti, Puškaš, Cibor. To su ti Mađari 5-4. Jel mogu ja samo da kažem šta se dešava vani? Ako ćemo pričamo o fudbalu. Šta se dešava vani? To nije tema sada. Mi pričamo o Crvena zvezda, navijači, lom, drte, mrte i to. Da li vi znate u jednoj zemlji, kad potkažu nekog igrača, dođu 4 telohranitelja po 2 metra, strpaju ga u plastičnu kesu, prvo ga izduvetaju dobro i onda ga odvedu na liticu gde je dole duboko pa jedno 800 metara. Živa je danas u krimi pričama. I... Pa ne, pa ja sam sve to prošao na sebi. Da li vi znate kad radiš vani, kad izgubiš utakmicu, čekate 100 njih da te razbiju. Ovaj Milojko Pantić što me primio na posao kad sam bio na ulici. I to ti isto za nesenjak. I evo i njega na ulici. Ima privatnu produkciju, nije na RTS-u. Ti si idealista. Daj brove mafijaške priče. Evo, pa daj, slušajte. Nemojte da mislite da je to krenulo od juče. Branko Stanković je meni pričao. I trener Porta u Portugalu izgubi utakmicu. Sve zavisi od hrabrosti. Slušajte, sve je centralni nervni sistem. Čeka ga 10.000 ljudi da ga razbije. Kaže, ja se doteram, fino. Pa nisu ga džabe zvali ambasador. Gledaj, i direktno na njih krenem. I oni se razilaze svi. Šta nedostaje ovoj zemlji u ovom trenutku? Hrabri ljudi. Koji se ne plaše nikog. Kaže, ima kriminalaca. Pa koji bre kriminalci kad su bile one... Ja sam živeo u Turskoj, kad je isto tako bilo, 3 godine sam živeo. Šta je Vučić nego hrabar čovjek? Pa gle, pa upravo to. Da. Upravo to da je hrabar i da ga treba podržati, da se obračuna sa ovim folirantima, lopovima od 2000. Što ga tako podržavaš? Ja ga podržavam. Zato što je na vlasti? Ne. Ne, ja nemam nikakvih ambicija. A on upravlja Crvenom zvezdom. Ja nemam ambicija. Pa protiv koga se on bori u klubu? Ma i ti ga podržaš. Ne, ja sam s njim prijatelj, ali ja podržavam politički Dragana Đilasa. Znači, ja politički glasam za Đilasa i DS. Prijatelj sam slučajem 20 godina. A sad te ja pitam, a u čemu se sastoji ta njegova hrabrost? On je sam. On ako ne shvati, da treba da ima ekipu hrabrih ljudi, počev od vas novinara, koji ćete da mu date podršku. Ne treba da zove. I njegovih, gledaj, pa ne, već su problemi. Mislim, ja neću da pričam o policiji, pričam o futbalu. Ti pričaš o njegovoj hrabrosti, ja te pitam u čemu se ogleda i šta je važna ta njegova hrabrost za zvezdu. Pusti čovjeka da kaže, i sad ima pravo. Pa evo, potrudit ću se. Pa treba krenuti, da ti kažem, na te koji su pravili i zidali svoja bogatstva abnormalno. Abnormalno. To znači krenuti na Kostića. Ne, ja sticajem okolnosti, pošto sam dobar prijatelj. Na Željka Mitrovića. Sa jednom stranom zemljom, koji su mi rekli da računi naših multimilijardera su od 1,5 do 300 miliona eura u kešu. I kažemo kako je krenuo. A koliko moj narod ima, koliko vi imate platu? Da, ali ja kažem da su neki... E, zato se ja borim. I ja ću svoj život dati da se to promeni u ovoj zemlji. Gledajte, u Turskoj Kenan Evren. On je prvo uzeo poreklo imovine. Znači, ajmo da vidimo odakle ti lova, odakle ti vila na Dedinju. Sa 200 soba. Odakle ti kupio si ovu ili onu stvar? Ideališeš živo stvari. Pa ideališem. Pa nemoj tako, pričaš o borbi kao... Pa ne, ali obračunaš se i sa svojom decom ako nisu dobro. Jedan pa drugi. Pa ja bi prvo svoju decu sklonio, bre. Ako su lopovi i hoštapleri. Jes. Pa kako ne bi, zašto ne bi? To je suština. Jer mi smo prolazni. Mi idemo svi u onu rupu. Jes, kad ti ne bi znali o tebi. Nije to tako. Pa gledaj, mene nek proveravaju. Ja nemam put, nisam ukrao od zvezde. Ni dinara. Selektor sam bio 6. na svetu. Imao sam 100 maraka platu. Gospodin Antić imao 125.000 eura platu. I svi kukaju za njim. Vratite Antića 125.000 eura. Pa ljudi moji, pa ja od sramote ne bi izašao na ulicu. 125.000 Mariću bi pristao ti i da izađeš čista obraza. Pa ne. Ako imaš 125, uzmi kredit 50 miliona, pa napravi za ove siromašne da imaju stanove. Kako je to veze ima sa zvezdom? Nikakve. Razumem.
Kakve ovo veze ima sa Zvezdom? Antićevih 120.000. E, onda se čudiš kakvi su Srbi. Ne, ne, kakve veze ima sa temom emisije? Odmah mi udara kontra. Ali objektivno nema veze sa Zvezdom. Živo, pa nije kontra, nego pitam zašto sam ja došao ovde da pričam o Zvezdi, a ne o tome koliko platu ima Antić. Ma nisi sem, treba da dođeš. I koliko platu ko ima, i da li prima platu ili ne prima platu. Ne, ako je tema Zvezda, onda je tema Zvezda. Za vas kad ja pričam o standardu i o parama, nisam dobar. A kad vi pričate, pa mene politika ne interesuje. Kako te ne interesuje, malo pre kažeš, podržavaš Vučića u svemu. 5 minuta mu se ulaguješ. Njegovu hrabrost. Kad će ponovo biti uspon Zvezde, Miša? Kako stoje stvari, bojim se da ćemo sačekati, ali ne previše. Stvari se ubrzavaju, stvari se moraju rešavati relativno brzo. Ja ove klubove, ukoliko se ne privatizuju, ne vidim za 2-3 godine, uopšte na fudbalskoj mapi. A o čemu ti govoriš, Mišo? Pogledaj ti kako su privatizovane tolike firme u Srbiji, koji su bili giganti, izvoznici na evropsko tržište. Šta su radili prvo vlasnici? Rasterali radnike i prodali poslovni prostor. Svi se bore za... Ne za ugled Crvene zvezde, nego za one poljane oko stadiona gde će da grade solitera. Ma ne, ma i to je priča, Mariću. Prvo, da ti kažem, svemu dođe kraj. Mi imamo te neke 24 famozne sporne privatizacije. Videli smo šta je privatizacija. U Srbiji je privatizacija otprilike sinonim za propast. Ali i to jednom trenutku, i to je mora dođe kraj. I možda Zvezda kao simbol mnogih stvari može da bude dobar primer uspešne privatizacije ukoliko ona bude otvorena, transparentna. A kako su sve neuspešne da Zvezdina bude uspešna? Pa tu može da se prelomi stvar i možda odatle posle toga krenemo u normalne privatizacije. Ako ona bude otvorena, ako bude transparentna, ako dođe pravi čovjek, ako god bio, meni ne smeta. Nima baš mnogo zainteresovanih za ovakvu Crvenu zvezdu. Pa vidi, Crvena zvezda je jedan od najvećih brendova istočnoevropskog fudbala, tako kažem, i pored TAU je jedini klub koji je osvojio kup evropskih šampiona. Mislim da je to veliki brend. Drugo, mislim da je ona skraćeni put do emocije, bar 50% građana Srbije ili Srba širom sveta. Tako da, ja mislim da će se naći neko ko će to shvatiti, ko će shvatiti šta Zvezda znači Srbima i da će se naći neko ko će kupiti. Nije to tako veliki novac. I drugo, taj novac ako se stvar... Za fudbal nije veliki novac, da. Da, drugo, ako se stvar fundira kako treba, ako se vrati omladinska škola, mi smo talentovan narod za sport, generalno pa i za fudbal, ako se ponovo postavlja pravi ljudi u omladinsku školu, ako fabrika igrača počne da radi, ako mi nađemo način da tu decu zadržimo ovde, da igraju do 20, 21, 22 godine, da se oforme i kao ljudi i kao igrači, pa da onda idu u inostranstvo za mnogo veći novac nego što idu, a sada scout imam utisak da će krenuti da gledaju i petliće već i da ih vode sa 8 i 9 godina. Miše, sjećaš ti kad je poslednji veliki fudbaler igrao u Crvenoj zvezdi? Igrali su, što? Dejan Stanković, Nemanja Vidić, imaju veće karijere nego svi ti koje hvalite iz prošlosti. Ne radi se o tome, nego je problem što su se kratko zadržali u Zvezdi. A problem je zato što je Zvezda u takvom stanju u kome jeste. Nemanja Vidić ima veću karijeru na Ostrvu nego i vaš Pižon i Dule Savić i svi ostali iz prošlosti. Jeste, kapitan Manchester Uniteda. Naravno. A ovo se ne slažem sa Rajkovićem, taj jedan detalj stalno se provlači kroz Srbiju. A to je 24 sporne privatizacije. Pa jedna od tih je američka ova privatizacija u Smederevu. A da su srpski biznismeni loši, pa nije im uspela ni jedna privatizacija. Primer je vlasnik ove televizije, koga ja dobro poznajem, kome su uspele sve privatizacije, gde radnici svuda primaju plate. Znači, ljudi rade. Imaju, evo ti kod Dragana Đilasa u firmama. 1000 evra su mu je plata, razumeš? Koliko tebi plaća? Meni za sada nula. Na svu sreću... Dobro, ali kandiduješ se za 2000. Za sada nula, zato jesmo prijatelji. Inače, kad bi smo ušli oko toga, nastali bi problemi, znak sebe. Prema tome, to je ta suština priče. Što ne bi srpski biznismen kupio Crvenu zvezdu? Što Bin Zajed i ostalo? Zašto da ne? A koga bi mi mogli da iznesemo? To je anatemisanje srpskih biznismena za račun Bin Zajeda. A kolega Andrić, kažite mi, koga bi smo mi podneli od srpskih biznismena kao vlasnika Crvene zvezde? Punog vlasnika. Znači, sad su ovo tehničke stvari. To je akcionarsko društvo. Pa vi ja bismo podneli svakog razboritog i razumnog čoveka. Srbi bi jedino pristali da Putin lično kupi Crvenu zvezdu i sa aklamacijom bi to dočekali, jer kad je on došao na stadion Crvene zvezde, kad je napustio razgovore sa srpskim rukovodstvom i s bajkerima se pojavio na stadionu Crvene zvezde. Vidjet ćemo sad kad dođe. To je najveći aplauz koji je jedan političar doživio na stadionu. Samo šteta što on ne igra utakmicu, ne daje golove u finalu Kupa šampiona, a uzgred bude rečeno, prosto ti baviš politikom, baš da vidimo sad kad Putin bude došao ovo drugo poluvreme tih političkih razgovora u Srbiji. Dobro, mogu bi da kažem neko lepo reč ovima iz Gazproma da malo pojačaju ovo iz prozorstva. To može. Može, kada im kaže Putin. Iz naših
usta u Božije uši, da neko pomogne ovu jadnu i namučenu Crvenu zvezdu. Mogu da pomognu samo ljudi koji znaju šta hoće. A intriganti politički, njihovi sejzi, koji se u krug svađaju, prepiru i bore za vlast, ne mogu da pomognu. Milomire, Zvezda je propala, kao što je propala i ova država. Onda da slušao sam osta. Slušaj me. I ako znaš o tome, ćuti. Mi smo zvezdaši. To je suština. Gledamo se u oči i lažemo se. Mi se i dalje lažemo da postojimo kao društvo i kao država. Lažemo se, a mi smo jedan lopovski narod što oko vidi, to ruka drpi i zato smo opljačkali ovu zemlju i Zvezdu smo opljačkali. Mi ona ne postoji više, mi smo, brate. I nemojmo pričati ništa. Mi smo, Milojko, opljačkani. Ali, čekaj, pošto pa smo... ne može on da kaže, bre, da su Srbi loš narod, bre. Pa čekaj, kreni me. Vidimo se, jebite se. Čekaj, polako, vrati se. Pa kako je Srbin loš čovjek, bre? Pa posloga Čeda Jovanović ovde. Pa Srbija je, bre, najlepša zemlja posloga, na svetu. Pa posloga Čeda je ovo budući predsjednik Srbije, voli pa lepo da priča o Srbima. Pa jebi ga, pa nemoj da mi... Srbija navijam za Hrvatsku. Je navio za Hrvatsku. Tako je. Pa zbog čega navija? Zbog čega? Zato što ima žensku u Hrvatskoj, jebote vam. Nemoj meni da priča. Ovo je jedna knjiga o odrastanju u Crvenu zvezdu. Svi mi imamo kolektivno pamćenje vezano za Crvenu zvezdu, za njene uspone i padove. I glavna jeretička misa u Srbiji je ono što je osnovno. Jaka zvezda, jaka Srbija. Kao što je nekad izmišljeno slaba Srbija, jaka Jugoslavija, onda je izmišljeno jak partizan, slaba Srbija. Je ovo neka teorija zavere ili se to tako tek tako desilo? Pa ne mislim da je teorija zavere i drugo, ja bih te ispravio, nije tu bilo nekih velikih padova od osnivanja pa sve do negde druge polovine 90-ih ili početka 2000-ih, a onda je nastao pad u ambis. I ja sam na kraju knjige napisao da smo dobili mogućnost da igramo produžetke i da se tu negde izvadimo, a sada teniskim žargonom govoreći igramo tie break petog seta, gubimo jedno 3-1, 4-1, ali još uvijek postoji šansa ako smo mentaliteta Novaka Đokovića da nekako tu utakmicu dobijemo, da se izborimo za život, jer mislim da uprko svemu kako stvari stoje, negde smo na ivici života. Zna li neko ovde u studiju kad je Zvezda posljednji put bila prvak Srbije? Jako davno. Jel se sjeća neko toga? Pa gotovo da se ne sjećamo. Partizan toliko dominira i toliko je ispred nas da je ovo, evo tu su mlađi i upućeniji, ali mislim da će i ove godine Partizan ponovo biti prvi, da će to biti za redom šesti put. Sedmi, izvinjavam se, sedmi. Milojko, ti sjećaš kada je Zvezda posljednji put bila prvak Srbije? 2007. I od tad više nikad. Pazi, sada ako pričamo ozbiljno, a tvoja emisija... Nažalost, ovo nije šaljivo, nego tragično. Za sve zvezdaše u ovoj zemlji. Sport i društvo su jedno isto, od uvek bili. Društveni procesi i događaji u društvu se najpre preslikavaju u sportu, a vrlo često događaji u sportu nagoveštavaju zbivanja u društvu. Sećaš se ono, tuča na Zvezda Dinamo u Maksimiru i tako dalje. Tad je počeo rat. Pa je, nagoveštaj da će biti rata. Nama je zvezdašina presuđeno kad je Zvezda postala prvak Evrope i sveta. Posle toga krenule su srpske tragedije. To nam nikad nije oprošteno. Ti si to prenosio. Tako je, Zvezda je, nešto nije oprošteno. Ne može se tako pojednostavljeno gledati. Ništa tu nije, niko nikog nije zadužio i niko nikome ništa nije oprostio. Jednostavno, Zvezda je izgorela u građanskom ratu, u ratu koju Srbija nije vodila, zajedno sa državom čiji je šampion bila. I sada kad mi govorimo o ovo, Partizan je dostigao Zvezdu po broju titula. Kojim titula? Je li to isto osvojiti titulu sa Hajdukom, Dinamom, Veležom, Sarajevom, Željom, Partizanom ili osvojiti titulu sa Pećincima, Borčom, Ovčom i ne znam kojim ostalim klubovima? O čemu ti govoriš? Pa to, ja to govorim, ne mogu se brkati babe i žabe. Kad Donji Sreb iz Pećinaca tuče Zvezdu i da je Zvezda bespomoćna protiv Donjeg Srema. Tako je. Znači da je Zvezda propala.
kao što je i država propala. Kako se društveni procesi prelamaju u sportu, odnosno najpopularnijem sportu, fudbalu? Pa ono što se, koji su društveni procesi u toku? Tranzicija. Šta je tranzicija? Tranzicija je povratak iz jednog društvenog uređenja u drugo. Mi smo bili u socijalističkom društvenom uređenju, sada se vraćamo u kapitalističko. Dakle, ni T od tranzicije. Kako se u društvu sprovodila tranzicija? Kako su uništavane fabrike? Kako je industrija uništena? Tranzicija, tako se sada uništava i najveći proizvod sporta, fudbalski klub Crvena zvezda. To je društveni proces, Milomire. Ne može se to tako olako i lapidarno reći. Slaba država, slaba zvezda, jaka država, jaka zvezda. To su društveni procesi i zvezda je u tom društvenom procesu došla do ovde dokle je došla. Slobodan Milošević je na zidu svoje kancelarije držao dve slike. Mire Marković i Crvene zvezde, šampiona Evrope i sveta iz Barije. Slobodan Milošević? Da, iako nikad nije bio ni na jednoj utakmici Crvene zvezde, ali je znao šta je biti prvak Evrope. Ne, nije znao. Ubeđivali su ga dva meseca posle Barija da treba da primi Crvenu zvezdu. I ja sam bio na tom prijemu i ušao sam zadnji, naravno posle svih igrača, stručnog štaba, sve. Pozdravljam se sa Slobodanom Miloševićem i naravno treba čovjek nešto da kaže. I ja kažem, predsjedniče, da li ste se kod onih penala uzbuđivali? Molim? Kojih penala? On, znači, prvo ne zna šta je penal, nije znao, a drugo, nije ni gledao utakmicu, čoveče Bože. Prema tome, kako je držao sliku? Možda je držao sliku. Možda mu je neko rekao, zvezda je evropski prvak, da je to dobro, stavi tamo sliku na zid, pored Mire, i on je to stavio, verovatno. Nije on stavio, neko mu je stavio, šef kabineta, recimo. Živo, ti si bio predodređen da budeš treća zvezda Crvene zvezde. Evo, Rajko Mitić, Šekularac, ja. Mali ti. Ne, veliki ja. A ko je ovaj mali? A ovaj mali je Krivokapić, on je trebao da bude četvrta zvezda. To je jedna slika koja je slikana u zvezdnim prostorijama u Kolačevoj ulici. Međutim, ja sam dobio jednu povredu već u 18. godini, a sa 17 godina igrao za prvi tim. I mesto mene je ušao čuveni levo krilo Dragan Đajić. Čekaj, ti si bio predodređen da budeš novi Đajić, pre Đajić. Ne, bolji sam bio od njega. Čekaj, polako. On to zna. Mi smo mlađi. On to zna. Talentovaniji, ne bolji. Čekaj, Milojko. Talentovaniji. Da Milja nije živ, da Milja Miljanić to možda potvrdi. Jesi ga gledao ti, Milojko? A ja kažem, je bio bolji Živa Đajića. A ne bolji, jer on je završio karijeru u 18. I nije mogao da se dokaže. Igro jednom nogom 10 godina. Tako je. Ali ja bih se vratio na drugu priču. Pitali ste kad je Zvezda bila prvak. Opet sam učestvao u tome da Zvezda bude prvak. 91. Partizan je bio prvi. Pretposlednja utakmica igra sa Budućnosti u Titogradu, današnja Podgorica. Zvezda druga. Vladica Popović, trener. To je 92. 92, da. Mi smo pobedili Partizan na penale. Sećate se čuveni Miljanovi penali. Sećam se jedan mali Rus koga sam doveo iz Rusije. Igrao je za Budućnost. Zvezda je pobedila u Zrenjaninu. I sa bodom prednosti ušla u prvo kolo. Nije samo to bilo tragično za Partizan. Najtragičnije je bilo ono, ja mu se zahvaljujem, Milojku, kad smo igrali finale kupa. Oni su pripremili vola da peku, 25.000 gledalaca dođe, jer da proslave, prvu utakmicu su dobili na Partizanom, gol je dao Mijatović, 1-0. Mi smo pobedili na stadionu Zvezde pred 100.000 gledalaca, Drobnjak je dao gol i bili su penali. Ja sam napravio jedan potez za koga su svi mislili da sam lud. Najboljeg igrača na terenu Milojevića zamenio sam Simeunovića. Odbranio je drugi penal Mijatoviću i to je bilo euforija. Euforija
Gledajte, u to vreme Partizan je već razmišljao o domaćim titulama. Kako je to? On je shvatio neke stvari. Mislim da ovi moji Zvezde su se već bili umorili i Cvele i Đaja i nije bilo, Čeda je bio predsednik, nije tu bilo mnogo ljudi, jer mi smo u toj selekciji ljudi, uvek uz izvršnu funkciju. Vi se sećate do pre godine danas, svi su bili uz Borisa Tadića. Jao, kako je lep dečko. Jao, što imamo lepog predsednika. Ja mislim danas kad prođe, niko živi ga ne poznaje. Sad su svi uz Acu Vučića. Šta je? Samo Aca. I ta fora je prolazila od 90. godine. Bili su upravo uveče. E tako u to vreme su se umorili bili i Cvele i Đaja i prodat je ceo tim. Ja mogu da vam kažem sa puno autoriteta da Zvezda nije izvukla 50% novaca što su otišli igrači. Prevashodno mislim i za Mihajlovića i Jugovića koji su otišli u Lazio. Jer gledajte, mi smo onda bili platni embargo. Sankcije su bile ratove. Sankcije. Ja sam jedini trener u istoriji Zvezde koji nema ni jednu međunarodnu utakmicu, su bile sankcije. A dve godine sam bio trener. I druga stvar, zapamćen sam po tome i sretan sam kad vidim ove današnje trenere neke u reprezentaciji. Nekada, znate kako, nekad se novac zarađivao vani, pa dođeš pa uložiš u Srbiju, kupiš stan, kupiš ovo, pomogneš neku sirotinju. To su čak i najgori kriminalci radili, pljačkali po Evropi. Sad drpaju ovu moju Srbiju, ubiše bre ovaj moj narod. A sad se pljačka po Srbiji, to vođa navijača Zvezde. Radio najbolje. Ja sam imao 10 maraka Mariću dve godine. 120 maraka godišnje. Čekaj, tvoja plata kao trenera Zvezde je bila 10 maraka. 10 maraka. Znaš kako je bilo raspoređeno? To je bilo isto finta neviđena. Mi smo imali 100 maraka od pobede. 4 pobede, 400 i plata 100-500. Ali se ne isplaćuje prvog, nego se isplaćuje 18. Kad to ne vredi ništa. Kad ne vredi ništa. I mi smo igrali za džabe. I ja kad danas vidim ove igrače... Čekaj, jeste vi za vreme sankcija, ratova, imali šampon i ostalo... Ne, da ti kažem, nismo imali šta da jedemo. Kunem ti se, jednom je došla socijalna pomoć. Za fudbalere Crvene Zvezde? Nego šta? Od prasetine, šnicli, pa palo, valjda iz kamiona je pala na kišu i uzima... Čekaj, Zvezda tad... je živala od svinjskih poutki, od džakova, brašna, kao i ostali građani Srbije. Da, ni za benzin nisu imali. Znate, delili smo... Čekaj, Zvezda je tad gladna pobeđivala, a zašto sad... I Partizan. E pa, sad ćemo priču. Priča je fenomenalna nakon 2000. godine. Gledaj, onda je još uvijek bila jedna stroga opreznost u selekciji ljudi. Na bilo kojoj funkciji. I na televiziji, i u biznisu, i sve. Nije se drpalo. Nama su posle 2000. godine dolazili tipovi neobrazovani, koji nisu imali osnovnu školu. Sad možda zamisliš, kad pustiš... To su švedski eksperti, ako nisu imali osnovnu školu. Pa ne, to su u toj državi bili eksperti. Kupi 3 fabrike za 3 eura. Je li bilo takvi slični? Mogu svako. Evo, meni žao što nisam kupio 5-6 fabrike. Pa i meni je krivo. Ako je više znao da je džabe, inače, da mi je neko javio... E, i šta se dešava? I ta omladina koja je dolazila u Crvenu Zvezdu, ajde samo da navedemo neka imena. Vidaković, Mitko Stojkovski, Božović, ovaj iz Crne Gore, što je bio Drobnjak, Brambo Petković, koji je plaćao 20 godina ceh. On je jedino za reprezentaciju igrao kad sam ja bio selektor. I to u Brazilu. Toliko su ga mrzeli. Jer ovi koji su došli, krenuli su na selekciju ličnih prijatelja. I lični koalicija. Svaki uticajan čovjek, da li mafijaš, da li policar, je imao po nekoliko fudbalera u Crvenoj Zvezdi. I u Partizanu. I dan danas. Danas ima, onda nije imao. Koliko su mafijaši kod tebe imali fudbalera? Pa nisu smeli da dođu na stadion. Ti bez zuba nisu smeli da dođu. Žemuske klan određuje ko će da igra kod tebe, Zvezdara određuje. Mogu da vam kažem, Mariću, dosta ste ovde teza izbrkali u vašem stilu. Pa ja možda ne znam, ja sam zvezdaš i u toj zauđenosti zvezdom grešim. Ja želim da Zvezda pobeđuje, a ne da gubi od onih... Ovde je jedno 100 teza pokrenuta, nego sam prekinuo živu izlaganju da čujemo do kraja. Pa ne, ja sam hteo da kažem da su onda igrači... I mnogo ste u prošlosti.
Ne zanima vas, 2013. Bili sretni da dođu da igraju za Crvenu zvezdu. Pa pogledajte jednog Ristu Vidaković, jednog Maslovara, jednog Jovana Stankovića, jednog Ramba Petkovića. To su sve igrači posle bili reprezentativci i najbolji u svojim klubovima vani. I sva ta deca su prošla dobro, što je meni lično drago. Ali se više poštovao lik, ugled i delo Crvene zvezde. Ko je danas vodio klub? Danas, to vodio je Vladimir Cvetković. Nadam se da ćeš me do kraja visi nešto pitati. Pa, znači, postao je klub Živo. Pa jeste. Naravno, ko vodi klub? Nema sada. Jakog. Ja pitaš sada ili? Nema jakog. A ko je vodio i ko vodi? Čekaj bre. Ko u vodi Crvenu zvezdu? Ko vodi sport ženski nekog? Anđus preko taksiste Miće određuje trenera Crvene zvezde sadašnji. Ovo je pitanje za mene. Prvo, otišli ste mnogo u prošlost. Ne, evo recimo, ko si ti da preko Miće taksiste... Ja sam politkomesar ovog društva. Angažuješ trenera Crvene zvezde koji je sad? Pošto nema ko drugi, morao sam ja. Čekaj, kako je tebi Mića taksista Miško, Miško taksista. Miško taksista. Mora da uđe čovjek u istoriju Crvene zvezde. Naravno. Miško taksista javlja Anđusu da u Sloveniji ima jedan trener. Da. Koji je selektor. Da. I kako ti postavljaš trenera Crvene zvezde? Ja sam mišljio da neka veća vlast postavlja trenera Crvene. Ne, ja sam najveća vlast. Samo, prvo... Čekaj, zašto si izbjegao odgovor na to? Odmah ide. Ma ide odgovor, nema uopšte da se sekiraš. I reću ti ko upravlja sada Crvenu zvezdu. Prvo, ko je tebi dozvolio da postavljaš trenera Crvene zvezde preko Miška taksiste? Sigurno nije Dragan Đajić. Koga sam isto vratio na mesto predsednika. Kad je bio u Mišoj Rupi. Čekaj, da ti nisi uapsio možda? Ne, ja sam ga vratio. U život. Dobro, odgovori na pitanje ako ti je postavljeno. Miško taksista? Da. Više zna fudbala nego svi ovi sad u Crvenoj zvezdi zajedno. Miško taksista? Da. Ko je Miško taksista? To su fudbalski zaljubljenici ovoga grada koji vole još uvek zvezdu i fudbal i koji imaju kod sebe CV-e dobrih trenera i igrača. To su ljudi koji rade za male pare, ni za kakve pare, i krstare ovim gradom i pokušavaju nešto da zarade za život, a da ti ponude dobro. Za razliku od oficijalnih menadžera ove zemlje koji plivaju u bogatstvu. I više verujem u procene, ja lično, Miška taksiste, izvesnog Jove Trivkovića, nego Ranka Stojića, Steve Majamija i sličnih zvezdinih menadžera. I više verujem čak u njihove procene fudbalske nego u Dragana Đajića, koji fudbal uopšte niti prati, niti zna, niti ga gleda. A pogotovo ne zna da upravlja klubom. Če, kako je tebi Miško taksista skrenuo pažnju koga da postaviš? Pa lepo, on je u prijateljskim odnosima sa Slavišom, i duže vremena i u kontaktu s njim godinama i kaže, obrati pažnju, pošto se ovi u klubu svađaju, imaš trenera na jedan, mlad trener koji hoće da radi. Drugo, zvezda je džumla društvo neozbiljnih igrača, početnika igrača, divljih igrača, njima je potreban neko ko ume da pravi igrače. To je trener koji je u Sloveniji u Dom Žalama napravio Handanovića, Iličića, Ilića i tako dalje, kompletnu slovenačku reprezentaciju, i to su igrači koji sad vrede po 15-20 miliona evra. Što će biti signal onima u klubu, odmah dobar. Znači, jeftin trener koji pravi dobre igrače za male pare, koji kasnije koštaju mnogo. To je idealna ulaznica za priču, jer su se oni u klubu između sebe podelili ko će da dovede svog trenera. Mi smo i strance i legende dovodili. Stojadinović je nudio jednog trenera, Đajić je nudio svoju zlatiborsku ekipu, Rajevca i društvo, Kokeza je nudio preko svojih privatnih veza Bekvalca i slične stvari. Svi klubovi su počeli pripreme, samo Zvezda još uvijek nije imala trenera. E onda sam ja uzeo taj CV, otišao kod Vučića u vladu i rekao, nemo više da brukaju ovaj klub, evo ti bre trener, iako je Vučić preferirao Ivicu Jovanovića s Kipra. Onda im je zazvonio telefon u tom klubu i onda su dovedeni u red. Znači, ko je zazvonio telefon? Pa zazvonio je telefon iz Nemanjine 11, su pozvani ovi članovi Srpske napredne stranke u tom klubu sa sve Draganom Đajićem i tako smo rešili problem da makar imamo trenera. To je što se tiče samog Miška taksista i trenera. Što se tiče drugih stvari, nije tačna teza jaka Srbija, jaka zvezda, jaka Srbija. Zvezda je bila upravo najjača u vreme Jugoslavije kad je važila teza jaka Jugoslavija, slaba Srbija. Tako da Zvezda inače pliva u nelogičnosti 50 godina, 60 godina, što je zaštitni znak i tvoje emisije. Sve je nelogično, sve je kontradiktorno, na kraju se ipak nešto, po nešto sazna.
Znao se da je Partizan klub vojske, a da je Zvezda klub UDBA. Pa je to istina. Je li to još danas tako? Pa to nije do kraja istina. Evo to, od toga da krenemo. Znači, kako je nastala Zvezda, kako je nastao Partizan? Čovek sa rođenjem dobija neku svoju zvezdu koja ga prati kroz ceo život, odnosno sudbinu životnu. Tako isto i klubovi, Zvezda i Partizan. Sa rođenjem su stekli to što su danas. I nije tačna ta teza da je Partizan vojni klub, a Zvezda policijski klub, to će reći, to je sve isto. To je Milojko upravo, to je uprošćena priča. To nije, tako je. Tako plitko gledano. Računa se da je Krcun bio glavni čovjek u Zvezdi, da je napravio Zvezdi stadion. Ne, druga stvar, ko je bio patron. Tako je, nije Krcun osnivao Zvezdu. Ko je osnivao Partizan, a ko je osnivao Zvezdu, to je suština. Dakle, Zvezdu su, još su topovi na Sremskom frontu gruvali. O mladinci. 4. marta 1945. godine osnovali antifašistička omladina Beograda i studenti Beograda, Beogradskog univerziteta. Dakle, što bi se danas reklo, osnovalo ga je civilno društvo, građansko društvo. I da, danas je tako. 4 mjeseca kasnije, KOS, ti znaš dobro šta je to KOS, dobija zadatak, odnosno daje zadatak generalima svojim, da osnuju Jugoslovensko sportsko društvo Partizan kao odgovor, jer je Crvena zvezda od osnivanja za ta 4 mjeseca okupila sav građanski svet u Beogradu na svim utakmicama stari stadion Jugoslavije, to je ovaj danas Marakana, su tribine, one drvene, bile prepune ljudi, jer su u Zvezdu došli igrači od Rajka Mitića, Đurđevića, kako se zovu, svi ovi predratni igrači koji su igrali za BS Jugoslaviju, a Partizan je svi su se okupili od Zagrebačka. Posle 4 mjeseca KOS osniva Partizan i kupi iz cele Jugoslavije najbolji igrače. Niko u Beogradu nije znao za te igrače. Jesu kako svi bili mladi? Njih, kad su radili kao ali funkcioneri u ustaškim zatvorima, igrali za NDH. Milojko je u pravu, ali nije ni to cela priča. Poenta priče što je taj fudbal bio regularan. Partizan je formiran kao armijski klub. Od 49. do 61. godine nisu imali ni jednu titulu. 12 godina... Iako je Stjepan Bobek igrao za Partizan... Znači, Čajkovski. Ja sam za života s Milošem Milutinovićem pričao o tome. Bio najbolji igrač sveta, završio je karijeru bez osvojenog šampionata. Osvojio je 3 kupa s Partizanom. Branko Zebec nikad nije bio prvak s Partizanom dok nije došao u Zvezdu. Samo je sa Zvezdom uzeo titulu i to kao centar half, a bio je svetsko levo krilo dok igra u Partizanu. Znači, bio je regularan fudbal bez obzira na to što je... To nije bila politička odluka da Partizan ne može da bude prvak. Pa jedino ako armijski klub na čijem čelu je Peko Dapčević, za koji navija Tito, ima naredbu da ne bude prvak. Što je sadašnja otprilike teza da sadašnja vlada Srbije ne da Zvezdi da bude prvak, pošto je sprema za prodaju, pa želi da je bude ispod cene, pa želi Zvezdi 7. mjesto u ovoj slaboj ligi. Znači, to su te teorije naravno, Milomire, posle osnivanja, naravno, počinju ono, sad ovi se bune, stadion je Partizanov, a generali su naredili da se sazida stadion od 100.000 ljudi. Ali je Partizanov. I vojska da zna. I pobunili se oficiri vojske. Zašto se zida stadion od 100.000 ljudi i daje ogromna lova, a mi nemamo stanove? Što znači da i tadašnji ljudi u Partizanu, armijski, su bili fudbalski ljudi. Tako je. Broz je odlučio, rekao je, pola, ne 100.000, nego 50.000, a ostalo ide za stanove oficirima. Elem, posle nastaje država, bio je onaj komunistički crveni teror, jer tako trajao jedno 5 godina, kada se po Srbiji haralo, ubijalo sve živo, bez suda i tako dalje. Posle nastaje, kad je komunizam, što kažu, preuzeo sve u svoje ruke, nastala je ozbiljna komunistička država. O tome se ozbiljna država. I Zvezda, najtrofejniji klub komunistička država. U toj ozbiljnoj komunističkoj državi svi su, naravno, morali da rade pod patronatstvom komunističke partije. I naravno da su u Zvezdi bili policijski ljudi, komunisti i tako dalje, jer nisu mogli da bude u Partizanu, tamo je bila već vojska koja je i osnovala Partizan. I naravno, ali što kaže Anđus, ozbiljna organizacija države,
ozbiljna organizacija klubova, ozbiljni ljudi u tim klubovima. Imali su zadatak da to naprave u prava sportska društva i u prava i generali su otimali fudbalere. Tako se i radilo. Fudbaleri su bili prijatelji. Fudbaleri su bili prijatelji međusobno. Partizana i Zvezde, evo Šeki, bio sam neki dan s njim, priča. Pa on, ako postoji neko ko je pravio od Partizanovih igrača majmune, onda je to Šeki, brate. Vasović, Vaske. Kad pominjam Vasketa, on je dokaz razlike između Zvezde i Partizana. Različit mentalitet ljudi se okupio. On je igrao i za Zvezdu i za Partizan. Tako je. Kad je hteo da produži ugovor sa Partizanom, osvojili su treći put titulu one Partizanove bebe, titulu prvaka, on je otišao, generali su vodili Partizan, on je otišao kod generala koji je vodio klub i rekao, ja hoću duplu platu. On je rekao, čekaj, pa nemamo para, Vaske. Nemate para. Prodajte tank, jedan, i eto par. Znači, tank za vas. I tako je i bilo, prodali su jedan tank. Ko je naredio da Partizan bude prvak Srbije, a ne Crvena zvezda od 2007. Niko nije naredio, niti postoji teorija zavere. Jer Zvezda sama kriva ju je to. Zvezda je sama kriva i sve vreme su tražili krivca tamo gde ga nema. Smislili su teorije zavere o tome da Fudbalski savez Srbije protiv Zvezde, da je Tole Karadžić taj koji namešta utakmice i prvenstva, što je potpuno netačno. Tole Karadžić nikad u svom životu, jedno što nije uradio, to je utakmicu nije namestio. Onaj koga lično poznaje, to zna. Znači, tu su defilovali tipovi poput Gorana Vesića, koji je majstor spina. Ja se plašim da cela ova država sadašnja, sa sve ovom televizijom koja deluje u ovom sadašnjem društvu, znači ne govorim o tvojoj emisiji, počiva na Vesićevom spinu. To je sve lepo upakovano, to sve fantastično deluje i to će se sve strovaliti takvih razmera da je 2000. godina mila majka. A obično sam pogađao političke događaje za ovih 20 godina zato što igrom slučaja sam bio u epicentru dešavanja. Znači, niko nije naredio i ne postoji zavera. Nikakva. Znači, Partizan je pošteno bio prvak. Pošteno je bio prvak i tačno je ovo što Milojko kaže da je to slaba liga i da to nisu validne titule. Ne, nije to konkurencija za Zvezdu. Zvezda je za one veće. Da, pa zbog toga ne mora da bude nikada. Da, Zvezda je za te evropske utakmice i Jugoslavije. Najbolje da se zamrzne u vremenu i prostoru da ne igraju uopšte. Znači, ne ono jaka liga jer je jak Donji Srem. Naprotiv, Zvezda je propala. Zvezda ne postoji. Kao klub, a naravno i kao tim. Ne može kad nema kluba. Ko vodi današnju Zvezdu, ovo što on priča? Današnju Zvezdu vodi Srpska napredna stranka, a najveće ime Zvezde je njena marioneta i zove se Dragan Džajić. E tako deluje današnja Zvezda. I jedini ozbiljan čovjek u Zvezdi, iako sam ja s njim imao teške sukobe i ko je pratio emisije to zna, i privatno i u emisijama, jedini ozbiljan kadar u Zvezdi je Nebojša Čović, koji ne može da dođe do izražaja i neće moći da dođe do izražaja dok je sadašnji aktuelan politički trenutak. Zašto govoriš protiv Dragana Džajića? Pa zato što... Dragan Džajić koji je stvorio evropsku Crvenu zvezdu, koji je Zvezdu doveo do titule prvaka Evrope. Ajde da se dogovorimo kako se stvarala Zvezda u Staroj Jugoslaviji. Evo da čujemo živu. Evo da čujemo živu kako se stvarala. Da ti kažem, da ti otkrijem neke stvari prvi put u svom životu. Ne interesuje me. Svuda su bili zvezdni ljudi. Recimo, ja dok sam igrao u Slobodi iz Užica, ja sam imao totalnu kontrolu ko je dobar igrač, ko je ne. Šta se dešava? U to socijalističko-komunističko vreme, političari nisu smeli da budu ovako obesni zbog naroda u to vreme, nego je postojao takozvani savet igrača. Mene je Miljan pitao je li ima neki igrač u Zvezdi, u Slobodi. Ja sam rekao ima trojica. Ko su ti? Pavlović, Đorić, Krivokuća. Političari su se sastali. Prvi put otkrivamo ovo, za toliko godina. Političari se dogovore od Krcuna, svi govore Krcun važan, ovaj važan, nije tačno, savet igrača je najvažan. Političari iz Beograda i dole kažu, ok, kako savet igrača odluči? A ja već odlučio. I ja kažem, molim vas da se dogovorimo,
da li se vi slažete da Đorić, Pavlović i Krivokuća dođu u Crvenu zvezdu? Slažemo se. Svi igrači. I tako oni dođu u zvezdu. I to pitajte Milovana Đorića, to pitajte Pavlović je pokojni, pitajte Peru Krivokuću. I tako se stvarala zvezda. Čekaj, ti si doveo Dejana Savićevića u Crvenu zvezdu. Yes. To je potpuno nebitno. Dok sam radio u Crnoj Gori kao trener, ja sam bio zadužen. Ovo je tata. Ja sam zadužen. Kako si ti stvorio Dejana Savićevića? Pa evo kako. Obično kad odeš u klub, prvi put si na treningu, ti napraviš selekciju dve ekipe da igraju. I ti gledaš. I pitaš ko je onaj mali. Hoću da kažem koja je razlika u selekciji. Reč trenera šta je značila. A kaže, viđi Milan, on je Lenština, jedna, on je za Ivangrad. E, rekao, vi ćete svi ići. Šta, oni su hteli da Dejana Savićevića šalju u Ivangrad za kazanu. A ja kažem, me ne može. Ali da bi bio trener, za razliku od ovih današnjih, ti moraš 18 sati da budeš na terenu. Jer nije sve da imaš sat i po trening. Ako je on mlad čovjek, ja ga pitam sve što nisi obrijan. Pa dođi vamo da razgovar. Imaš problem neki? Imaš. Gde? Imam problem kući. Imaš to. To se zove takozvana mentalna zrelost. I ja kad prođem u sve tajne njegovog centralnog nervnog sistema, ja postanem vlasnik njegove... Kako si ti živo pogodio da će Dejo Savićević biti svetski igrač? To se ne nauči, to osjećaš. Pa nije to samo za njega. Rambo Petković, Đorović... Pa bilo je to mnogo igrača, da vam ne govorim o Gani. Nikad me nisu spomenuli da sam ja radio u Gani, stvorio taj tim sa Apjenom, Esjenom, Montarijem i tako dalje. Došla su druga dvoje... Ti si stvorio te igrače? Ja stvorio, da nije bilo teške saobraćajke mog sina, gde sam se ja borio za njegov život. Da li njega da spašavam ili da se vratim u Ganu posle 9 meseci. 30.000 sam imao na treningu. Gospodin Dujković i Rajevac su bili tamo, pokupili kajmak, nikad se setli nisu... Stevanović? On nije ni mogo, već je došla druga generacija, nije bio sposoban da napravi novu generaciju. Šta hoću da kažem? Mnoge plejade iskusnih trenera, Mourinho je dobro rekao, kaže, hoćete, gospodine, biti selektor? Pa hoću kad napuniš 60 godina. Znači, iskustvo je važno. Pa šta ti kao selektor... Ideš sa pedigreom, bio sam veliki igrač, pa što me boli briga. I Mourinho nije bio veliki igrač, pa je veliki trener. Pa i gospodin Anđus bolje zna fudbal nego hvala, mnogi. Hvala. Pa neba nešto s tim... Da ne brkamo teze. Teza Milana Živadinović je tačna, ali to je iz ugla struke. On je stručnjak... Pa ja moram da govorim o struci. Pa znam, ali sad govorimo o klubu Crvena zvezda. Pa evo, ali daj da se vratimo. On je stručnjak koji je otkrio Savićevića. Ali Savićevića je u Crvenu zvezdu doveo Miša Sljepčević, ljudi moji, predsednik tadašnje Crvene zvezde. Pa toliko o tome ko je pravio tim 91. Evo sami ti se odgovori nameću. Šta je klub? Klub je jedna čvrsta organizacija, tako reći, vojnog karaktera. Klub je organizacija u kojoj postoji hijerarhija, čvrsta hijerarhija u kojoj se zna ko pije, ko kosi, a ko vodu nosi. I konačno, klub je organizacija u kojoj postoji struka. To je najvažnije. Treća bitna karakteristika kluba je struka. Stručnjaci na terenu, van terena, za sve ostale oblasti. Živa video Savićevića u budućnosti. Ocenio da će biti veliki fudbaler. Direktor robnih kuća Beograd obećava da će u tadašnjem Titogradu, Podgorici, napraviti robnu kuću. Oni za robnu kuću daju Savićevića, ako sam dobro razumeo. Ne, nije to tako bilo. Gledaj, znaš šta je važno? Nije ni bitno, ali nije Savićević Crvena zvezda, ljudi moji. Kako je došao Savićević? Pa gledaj, znaš šta je važno? Konkretno, ti pitaš predsjednika vlade države te Jugoslavije, Veselina Đuranovića... On mi je dolazio stalno u karantinu. Reći ću vam ja, gospodine Mašu... On je čovjek doveo Savićević. Nije, on ga je napravio, a ga nije doveo.
A ovo što ti je Panta rekao, to je istina. On je platio. A što piše u statutu Crvene zvezde? Današnjem statutu. Da damo reći kolegi Rajkoviću. Piše da je Crvena zvezda... A ne, evo, mogu mi da zumeš u ovom trenutku. Evo, samo jedna rečenica, šlagvort Miši. Čekaj, završite ovo, idemo temu po temu. Evo, jedna rečenica. Ne, pitao si mene, pitao si me zašto sam napao Đajića. Zato što posle 30 godina Zvezda plaća cehove istorijskih laži. Druga rečenica. Posle 1991. godine ispalo je da su taj tim pravili samo Đajić i Cvetković. Kako je Đajić odbacio Cvetkovića, ostaje samo Đajić. Mediji 90. godina znaju samo za Đajića i njegove vođe navijača znaju samo za Đajića. I evo na kraju balade opet se zna samo za Đajića. Ovi su umrli koji su dovodili igrače. Kad Đajić kaže, pa nije taj Savićić nešto, Miša Slijepčević kaže kako nije. To je najbolji igrač Crne Gore, pošto je Miša Crnogorac, ne želi da završi u Partizanu. Pa, pošto je Pančev završio u Partizanu, Miša Slijepčević zove Filipa Đurčinovskog, predsjednika Vardara, koji je direktor robnih kuća za Skoplje, pa se prebacuje Pančevu ipak u Crvenu zvezdu, Avan se vraća Partizanu, koji je već dao novac. Pa je Nastadin Begović slat pod Savićića. Pa onaj pokojni što je dobio snajper u Hercegovini, što je poginuo, to je najbolji Savićićev prijatelj što je uvek iza gola gledao utakmice i tako dalje. Primer Dejana Savićeva je savršen. Znači, Milan Živadinović otkriva igrača. Dolazi i saopštava to upravi. I Miša Slijepčević i ekipa preuzima tu stvar da je realizuje finansijski. I realizuje kako je realizuje. Bila je to neka ekvilibristika finansijska. Mislim da je to vrlo karakterističan i dobar primer. Mislim da smo mi ostali u duhu tih vremena. U međuvremenu je pao Berlinski zid. Imam utisak da mnogi nisu čuli da je pao. U međuvremenu je socijalizam zamenjen kapitalizmom, a mi smo ostali u tom sistemu. U to vreme, kako kaže kolega Pantić, klub je imao jasnu strukturu, jasnu hijerarhiju. I znalo se ko je gazda. U međuvremenu se to raspadalo, devastiralo, neki su napredovali, na zapadu su shvatili šta je fudbal, kakvi su pre svega medijski potencijali fudbala, pa se kup evropskih šampiona, koji je po meni bio mnogo pravednije takmičenje nego ovo što je danas, znalo se. Jedan prvak države, jedan pobednik kupa, dva kluba u kupu UEFA, izvolite igrati. Nažalost, to više ne postoji. Toga više nema. Shvatili su da je tu veliki novac, da je veliki novac od televizijskih prava, da treba prikupiti što veći broj gledalaca širom sveta, da je to onda zanimljivo za sponzore i išli u tom pravcu, a mi smo ostali u toj nekoj sredini 80-ih kada se tako to rešavalo na te načine. Danas ja recimo čujem s vremena na vreme kolego Anđosa koji kaže da neko u Zvezdi ili ne znam u Partizanu zadužen da nabavlja pare. Pare se zarađuju. Pare se nabavljaju jedino sa onom kapuljačom, sa otvorima za oči i za... Ma dobro, ali takvi su bili glavni sponzori Crvene zvezde. Šarapom na glavi, da. Sa otvorima za oči i za jesu. I danas bi onda najveći sponzor mogla da bude grupa Pink Panther. Čekaj, o čemu ti pričaš? Pa jesu li Zemunci imali igrače u Partizanu? Jesu šamarali Bjekovića u poluvremenu da igra? Pa o tome priča. Upravo to. Znači, nestao je klub. Nestao je klub. I sada se klub može jedino rešiti privatizaciju. Da se javi da ti demantuje. Mi moramo imati sada gazdu u duhu vremena u kome živimo. Znači, duh vremena moramo da ispoštujemo. Aca Obradović je formirao klub u duhu onog vremena. Onda se je došao Vlada Cvjetković, Slijepčević i ekipa koja je htjela da napravi evropskog šampiona i u duhu tog vremena rešila da izmeni stvari, da ode u pravcu para, u pravcu novca. Za Dejana je, čini mi se, dato 750.000 maraka u to vreme, što je bila potpuno neverovatna suma. Tada počinju da se pojavljuju stotine hiljada i milioni, pre toga ih nije bilo. Danas je, 25 godina posle toga, stvar potpuno drugačija. Mora da dođe gazda. Kada dođe gazda, on će onda da dovede struku i dovešće Milana Živadinovića, dovešće pravo trenera. Da vidimo koji je gazda. Da vidimo ko je gazda. Pa to je ono. I tu sad dolazimo na ono što je rekao kolega Anđus. Mi smo se mnogo, i meni je interes da se bavimo prošlošću, jer je moja knjiga okrenuta pre svega prošlim vremenima. Ali mislim da je mnogo značajnije šta će biti 2013-2014. Znači, da li ćemo privatizovati klub, da li ćemo biti psihički i mentalno spremni kao recimo žitelji Londona da im dođe... Onda Miško, taksista, ja moramo da dovodimo igrače jer se oni bave prošlošću. Oni se bave Šekularcem, Đajićem, levo krilo, Krca i Sjena. Ne, Dejane, evo ja se sad bavim konkretno budućnošću. Ajmo da vidimo da možemo. Ali Miško, taksista i ti... Razumeš? Čekaj, to je zloupotreba... Jeste vi službena lica tamo? Mi smo paraslužbena lica. Čekaj, vi ste paravojna formacija u Crvenoj zvezdi. Pa, zvezda navika. Čekaj, vi ste kao Kimi u Partizanu koji skida kapitenske trake, kome predaju Partizanovi igrači, dreseve. Čekaj,
Anđe, ti hoćeš da budeš kao Kim. Šta ti misliš, zašto igrači Zvezde moraju da skinu dresove i da ih daju navijačima? Zašto navijači lupaju njihove automobile? Šta ti misliš? Bolje mi da budemo paravojna formacija. Zato što su navijači upravljači Zvezdom. Nego da bude transfer Zorana Njeguša. Zvezda je u rukama navijača, ali izabranih. Te grupe koja se zove Udruženje Deli. A kojih je biro? Kojih je uveo u klub? Dragan Džajić. Uveo ih je u klub. Tako je. A dalje... Čekaj, za Arka nije bio komandant Zvezdinih Delija. Nije Dragan Džajić, nije. Arka nije bio komandant Delija s kraja 80-ih i početkom 90-ih. Ko je Arka doveo u Crvene Zvezde? Delije je uveo u Zvezdu Dragan Džajić. I po njemu... Čekaj, za Radilo Bogdanović nije doveo Arkana u Crvenu Zvezdu. To je 91-a, o čemu ti pričaš. Ja već pričam o 95-oj, 6-oj, 7-oj. Arkan je u Obiliću, više nema veze sa Delijama. Oni ulaze u Zvezdu preko ovoga. Pa kad neće Marijan Marković da potpiše novi ugovor, pale mu džip. Pa kad neće Dišljenković da potpiše novi ugovor, nego odlazi sa minimalnim obeštećenjem u Metalurg, jer dobija 500.000, ovdje igra za 30, pale mu džip. A oni to dogovaraju na jednom mestu, to više nije Arkan. Što se tiče Lukića, pa Dragan Džajić je i tu igrao duplu igru. Stalno je hvalio to rukovodstvo Lukića i Vesića kako su ga primili široke ruke u klub. Pa i Tadić je išao šutirao penale sa Lukića. A sa druge strane je stalno potencirao da ga u stvari ne žele. Umesto da kažu, ne možete da vodite klub kao Zvezda, on šutira penale i kaže čak, Boris Tadić, kaže, pa nije davno bilo, svi se sećaju. Sve smo zaboravili. Televizija je snimila. Znaš li ko je predložio Džajića za predsjednika kluba? Ja. Zvezda i Partizan treba, kaže, da se smenjuju kao šampioni. Ko je predložio? Tadić? Tadić je, bre, to rekao, čovječe. Kao da se prvak države postaje direktiv. Prvo, znači, na izborima da se određuje prvak države. Suština priča je ova. Kad sam ja predlagao... Čekaj. Od izbora do izbora. Znači, kad je jedna stranka na vlasti, da bude prvak Zvezda. Kad padne ta stranka, da bude prvak Partizan. Ja to ništa ne razumijem. Partizan je stalno prvak, koja god stranka da je na vlasti. Tadić je u svom duhu rekao i jedni i drugi. Znači, i Evropa i Kosovo. Tadić uopšte nije bio prepreka nikakvoj Zvezdi da bude prvak. Boris Tadić nije bio nikakva prepreka. Ja lično, u Demokratskoj stranci, lično kao Anđus, preferiram Dragana Đilasa. I glasam za Dragana Đilasa. I smatram ga ozbiljnim čovjekom u odnosu na Tadića. Ali Boris Tadić nikakve krivice nema, ničega nije vinovnik vezano za neuspehe Crvene Zvezde. Ko je kriv za neuspehe Crvene Zvezde? Sami unutar sebe, unutar kluba. Takva su im bila rukovodstva. Tako su se menjali unutar kluba i nisu bili u stanju da dođu do titule. Nemaju razvijenu omladinsku školu. Nemaju dobre igrače. Partizanu ode Sulejmani, dođe Jovetić. Ode Jovetić, dođe Ninković. Ode Ninković, ne znam, dođe Tošić. Znači, svaki put kad treba pobediti u derbi, oni pobede 1-0 na 1. U Zvezdi niko nije mogao da prepozna ko će biti veliki fudbaler posle odlaska Džajića. Ma počeli su da misle samo na sebe i na novac, brate, na svoj lični interes. Jednostavno, Zvezda kao klub se ugasila, preuzeli su je nišći duhom i samo su mislili kako da što više novca stave u svoj džep. A uzeli bi veće pare da su imali bolje fudbalere. Imaš sudske spise, Mariću, pošto ti voliš da se baviš tim stvarima, imaš sudske spise i onda da dam reč kolegi Živadinoviću, jednoj pravom legendi futbala, jednom pravom bardu futbala, koji će te nauči kako se šutira penal i za njega ne postoji golman koji slučajno brani penal. On može da ne stigne, lopta mora da čita položaj noge kod izvođenja penala. Imaš samo dva ugla kod izvođenja šuta. Čekaj, ko može da prepozna budućeg većeg futbalera bolje? Da li Džajić ili Živa? Živa. Džajić nije stručan, nije postao trener u životu, mrzelo ga je naučio. Kako može Džajić, kad svako ko igra levom nogom, u mom timu Jovan Stanković i Maslar mrze oko psa. I kaže, šta opet igra ovaj? Pa igra ovaj, zinat. Dragan Džajić nije stručan, pre svega zato što nije trener. Nije išao u trenersku školu, nije završavao, nije se usavršavao. U sudskim spisima imaš da je Zoran Njeguš, da mu je transfer bio 7,5 miliona maraka u Atletico Madrid i da je dogovor bio da on ne uzme ni dinar. Na što je on pristao, dobit će platu u Španiji. Zvanično u Zvezdu je ušlo 4 miliona maraka. Zvanično se vodi da je Zoran Njeguš podigo 3,5 miliona maraka. Zoran Njeguš nije podigo ni jedan jedini evro. Ja Zorana Njeguša znam lično. I znam o čemu se radi. A ko je uhapsio Džajića?
Govorilo se Džajića, da je to sramota za to Srbiju, jedna, a ne za Dragana Džajića. Prvo, ja sam osudio to hapšenje tada, ne samo sa stanovišta toga da je Džajić čist i ispravan, nego zbog toga što su svi u fudbalu to radili što je radio Džajić. Prema tome uhapsiti samo Džajića, a ne uhapsiti Partizan, OFKA, Beograd, Rad, Osijek i Rijeku. Ali dobro, sad to nemoguće, nego govorim za naše klubove. Radnički Niš, Proletar i ostalo. Nije sad važno da li ti uzmeš 3 miliona maraka ili 100 hiljada. Krađa je krađa. To je znači jedna stvar. Druga stvar, napravljena je zavera da je to uradio Mišković koji hoće da se dočepa kluba. To je notorna laž. Miroslav Mišković nije učestvovao u uhapšenju Dragana Džajića, niti ga je to zanimalo. Pre svega Marko Mišković je dečko koji je dao mnogo para Crvenoj zvezdi, svojim velikim drugovima koji su ga koristili. A pa je Mišković rekao sinu... Zašto je Dragana Džajića uhapsio Koštunica, koji nikad nije ni bio na utakmici? Pa nije Koštunica, nego ova ekipa oko Koštunice. Jočić. Zašto? Jočić i to društvo, Grada Nalić i ta ekipa, Bulatović, ceo taj... Zašto je uhapšen Džajić? Da li ti mi ovaj ko... Ja mislim zato što su tada Delije napadale Jočića. Da. Zato što... Utakmici Zvezda Bajer. Bila je Jočićeva karikatura i dole je pisalo trafikant preko celog severa. Tu se izmešalo dosta stvari. Oni su koristili Koštunicinu auru kao apsolutno poštenog. Bilo je tu i dosta partizanovaca ostrašenih, a s druge strane lično pogođen Jočić koji je tada imao ogromne ingerencije i mislilo se da će Koštunica veoma, veoma dugo vladati. I jednostavno doneli su odluku i presekli su na taj način. I Koštunicu obavestili na samoj sednici vlade. I sad, pošto je Mišković meta svega, a svi mi koji ovako pričamo smo Miškovići i plaćenici, e, sad je odjednom Mišković i hapsio... Aniću, koliko te plaća? Kao i Miška taksistu. Ko te plaća? Miško taksista koji te vozi džabe ili te plaća Mišković? Neka mešavina između Miškovića i Miška taksiste, razumeš? Pa je to isti čovjek? A? Je to isti čovjek? Najzad si provalio. Najzad si patio. Čekaj, ti pričaš ovde, Miško taksista, glavni čovjek u Zvezdi, a misliš na Miroslava Miškovića. A Dragan Džajić je prihvatio priču, pošto je društveno sada korisna, da kaže, pa jeste, moguće da iza mog hapšenja stoji Mišković, pošto je to sad aktuelni trenutak, pa on ko veli da to izjavi. Iako on, meni je suprotno pričao i veoma dobro zna da ga Mišković nije hapsio. Znači, ovo je vreme apsurda. Ko je uhapsio Dragana Džajića? Znaš ti, Miško? To je složena priča, ja nisam siguran da... Ti znaš Jočića još od detinjstva. Da. U operaciji trafika ste učestvovali zajedno kao mladići. Pa, gotovo da bi se mogao reći da. Narkotrafikanti. Ali to su neke stvari koje su bile sa 19-20 godina potpuno beznačajne. Ja ne znam u ovom periodu šta se dešavalo. Ja sam naravno bio protiv hapšenja Dragana Džajića. Nije DS, nije Mišković, nije SPS, koje? Pisao sam u svedoku o tome i Dinja, koji je najbolji urednik na svetu, jedan jedini put me zvao i pitao, pa mora baš ovo o ovom Džaji i ovoj Zvezdi, jer sam bio protiv tog hapšenja i šta god daje, to se ne radi tako i ne radi se na taj način. Postoje načini da se te stvari reše, pa da se čak na kraju krajeva uđe u trag novcu, da se novac vrati i tako dalje. Bilo je tih slučajeva, recimo i u Italiji, Italijani su to znali da elegantno urade. Čekaj, Mišo, evo ova knjiga. To su trijumfi Zvezde, usponi, padovi, ali iza svega toga potrebne su pare. Potrebni su crni fondovi koji postoje u Zvezdi i Partizanu od oslobođenja 45. godine. To što je Džajić radio, što su radili Cvetković, Čurković, radili su uvek. To više ne funkcioniše. Nema više nalaženja para. Danas može da dođe vlasnik koji će da donese 50 miliona evra, da vrati dug, da kaže, gospodo, od danas sam ja ovde u ovom klubu zakon, moja se sluša, strukom se bavi Živadinovićem, PR-om se bavi Andžus, kontrolišem, imamo sastanke ponedeljkom i petkom, da mi podnesete izveštaje, hoću da vidim rezultate, bili ste prvi, nagrađeni ste, niste bili prvi, Živadinoviće ideš, dolazi drugi na tvoje mesto. Taj će vlasnik da nađe način sa državom da se izbori i sa navijačima i sa svim ostalim problemima. A opet ponavljam, ako je u srcu Londona mogao da dođe Roman Abramović i da oni tamo pevaju Kaljinku jer Chelsea igra kako igra, ja ne znam ko bi trebao da privatizuje Zvezdu da to za nas bude toliki psihički i mentalni izazov. Ja ne znam, trebao bi Bedžet Pacoli verovatno da dođe da je privatizuje, da bi za nas to bila takva koska pod navodnicima kakva je bio Roman Abramović u Chelsea-u. A on je i dan danas u Chelsea-u i Chelsea spada u 10 najvećih fudbalskih klubova u Evropi. Imam utisak da nama curi vreme. Mi uvek faktor vreme... Očekivalo se da će Gazprom kao sponsor glavni Crvene zvezde, a on je sponsor i Evrolige i sponsor najvećih klubova i Šalkea i drugih evropskih klubova, da će on preporoditi Crvenu zvezdu. Međutim,
Donji Srem iz Pećina pobeđuje Crvenu zvezdu. Očekivalo se da će i Šejk da dođe i da kupi. Je ušao u Šejk i Džaja i za njega i društvo, doveo ih Vučić. I šta, Vučić je saopštio, nije Šejk zainteresan. Sprega, pa bolje ipak Manchester City, politike, nego kriminala i menadžerstva uništili su naš fudbal, brate mili. Važno, to mislim. Se vidi iz aviona. Politika, kriminal i menadžeri uništili su srpski fudbal, uništili su Zvezdu, uništili su Partizan. Bez obzira, Partizan će tek biti ovo što je sada Zvezda. Oni nisu ni svesni. A objavila je UEFA. Oni duguju više nego Zvezda. Odnosno, nestalo je iz Partizana više para nego iz Zvezde. 87 miliona je UEFA objavila da je Partizan za 10 godina zaradio od prodaje igrača. Gde su te pare kad danas ne primaju plate? To je taj kriminal, moj Mariću, koji vlada srpskim futbalom. I tu ne možemo pričati o detaljima. Pa ko je naredio hapšenje? Pa ko ovo? Mariću, ali opet ti kažem, mi podoštavamo faktor vreme. Bojim se da i za izvesno vreme neće biti zainteresovanih da kupe ni Zvezdu, ni Partizan. Biće, ali upravo ste, kolega Rajkoviću, vreme ističe li biće, uvek će biti Zvezdu i Partizan. Daj Bože, ja bih volao, meni ne smeta ni Šejk, ni da će ruski oligarh, ni bilo ko. Da će Partizan doživjeti teška vremena, nema pokazatelja uopšte. Čekaj, ko je tebe ubacio u Zvezdine redove? Ko stoji iza tebe? Ja sam mislio Mišković, a iza tebe stoji Partizan, ubačen si u Zvezdu da nas uništiš. Sveopšte, zamešateljstvo me ubacilo. Kako se pravi privatan klub Vanja? Evo ovako, nas dva, četiri petorica. Znači, polazimo od države. Treba da državi platimo porez, recimo, 200 miliona. Država kaže, slušaj, ajde, nećete platiti državi dinara, vi uzmite tih 200 miliona, napravite klub, investirajte u neki klub, pa ćete kroz transfere, kroz rezultate, da uđeš u Evropu. Znači, ne možeš ti uđeš u takmičenje za Ligu Evrope, prodaš 6 najboljih igrača. A nema žutu banku. Mnogi su došli kao taksisti da budu predsednici ili članovi uprave u ovoj zemlji i sad su milioneri. Gde je poreklo imovine? Svuda, molim vas, ako ja imam ovaj ključ, mora da se kaže Živadinović Milan, odakle ti ovaj ključ? Ja sam živeo u jednoj zemlji. Ovde nema ništa. Šta se dešava? Tih 200 miliona. Nas petorica se dogovorimo i kažemo, Milojko Pantić, ti si zadužen za financije. Imaš da kontrolišeš svu petoricu. Gospodine Rajkoviću, vi ste zaduženi da vidite ko koga ovde, da su korektni ovde. Najbitnija stvar u životu, ja kad sam došao u emisiju, rekao sam, gospodine Mariću, vi ste igrač broj 1. Ne mogu ja da budem kod nas, si igrač broj 5, posle 3 dana hoćete s mene, da on dođe da sedne na tvoje mesto. Pa gde to ima na svetu? Ali Živo, moram da pitam Anđusa, zašto Miško taksista nije prvi čovek Zvezde, kad je taksista Dragan Đurić prvi čovek Partizana? Tako je. Odgovori na to pitanje. Daću ti odgovor, ako budeš imao strpljenja 3 minuta, da malo ozbiljimo emisiju. Šta je ovdje neozbiljno što reći? Evo, reću ti šta je neozbiljno. Prvo, šta fali Mišku taksisti kad je Đurić mogao da bude taksista i predsjednik Partizana? Tako je, to si potpuno u pravu. Ali sad da ozbiljimo emisiju. Jako mali broj ljudi u ovoj zemlji i u epicentru dešavanja. Ti i sam znaš, 40 godina si u novinarstvu, iako imaš 51 godinu. Obilazio si i masone i šefove CIA i KGB-a i kriminalce i razgovarao si tamo gde običan smrtnik nije nogom ušao i gde nije razgovarao. Znači, i tebi je jako teško, osim kroz humor i šalu, da to prezentuješ ljudima, zato što ono što ti znaš, običan čovjek ne može da apsorbuje za jedan život. Jednostavno, ne bavi se time. Sličan problem imam i ja. Igrom slučaja sam bio u epicentru dešavanja. Znači, protekle 4 godine kad su klubom upravljali, kad je Goran Vesić upravljao klubom, a Lukić bio samo njegov izvršitelj, na utakmice smo išli Aleksandar Vučić i ja kod Gorana Vesića u kabinet. Ja znam do detalja šta se dešavalo u nas za 4 godine u Crvenoj zvezdi. Onda smo u privatnim razgovorima se saglasili da ne može tako da se upravlja Zvezdom i da Goran mora da ode. Problem je bio što je na vlasti bila Demokratska stranka. I problem je što on, iako je član Demokratske stranke broj 2, Vesić je bio u drugom ešalonu,
ipak se zahvaljujući... On je bio izbačan iz ekipe koja je vladao. Ali ipak se zahvaljujući svojim poznanstvima, svoje stranke, Šutanovac i društvo i tako dalje, ipak se održava u Zvezdi. Onda su nastupili problemi da li klub preuzimaš ti ili klub preuzima Dragan Džajić koga vraćamo na mesto predsednika. Tad je usledila jedna moja kratka suspenzija. Tu nastaju veliki problemi. Zatim, Goran Vesić se volšebno vraća u igru, koji se vraća u vladu Srbije, koji spinuje po medijima sada. Tu su ti problemi. I konačno moje pitanje je bilo, a dobro, ko će da privatizuje, još nešto, to je loš termin privatizacija. Privatizovana je Zvezda 45. Udruženje građana, oni su privatnici, kao što ti imaš svoj stan. Akcionarsko društvo. Zvezda je privatna. Samo je pitanje ko će da je kupi, oni će da je prodaju, ovo udruženje građana je prodaje. E, to su odgovori na koje ovo društvo trenutno nije spremno da da odgovor. A nije problem trener Slaviša Stojanović i tako dalje, i Miško taksista i to. Sadašnji aktualni trenutak Crvene zvezde je ovaj. I sada je Vučić povukao jedan potez. On se povukao i rekao je Džajiću, dobro, pošto ti želiš da upravljaš, evo, izvoli, upravljaj. Navijači hoće da ti upravljaš, ali nemojte mene da zovete za pare. A Dragan Džajić, mi ga znamo, nije u stanju dinar da zaradi. Zašto je ukapšen zbog pljačke, ako nije u stanju da zaradi? Pa u stanju da zaradi možda za sebe i na tako prozaičan i glup način, ali nije u stanju da oplodi kapital i da ga zaradi za klub. I još nešto, može da mu se desi da okreće sada telefone i da sve te adrese budu za njega zatvorene. Da kažu, dok se neko drugi ne javi, ne, hvala. Zašto se ti kandidovao u Zvezdi? Ni zašto se nisam kandidovao, trebao sam da budem običan član upravnog odbora, s tim da sam ja predlagao jednu gomilu ljudi, a što se tiče novinarskog ešalona u Zvezdi, ja sam predlagao da se nađe mesto za Dragišu Kovačevića, SOS kanal. Baš zato što je s Džajićem prijatelj i baš zato što je bio protiv Vesića i tako dalje i tako dalje. Znači, ja lično je trebalo da budem samo običan član upravnog odbora, ali onako malo korektiv ipak. Dogovor je bio, Anđuse, tebi fudbal, meni košarka. Od toga nije bilo ništa. Da te neko metne u Zvezdu, šta bi ti uradio u Zvezdu? Šta bih uradio? Pa prvo, znači, doveo bi jednu grupu trenera iskusnih, formirao bi stručni savjet kluba da mi pronađu adekvatne igrače. Za male pare dobre igrače. Znači, prvo na ovim prostorima. Srbijanskim, srpskim, bosansko-hercegovačkim, hrvatskim. Pod brojem dva okupio bih plejadu bivših igrača. Da mi svaki ukazuje na pojednog igrača šta i kako igra. Levi bekovi, kao što je Marović neupotrebljen, da mi kaže da li ovaj levi bek zna, da li on može da prodire po ovoj strani, da li on ume, da li razume igru. Pa bismo ozdravili omladinsku školu. Pa bismo kulturno razgovarali sa ljudima širom ove zemlje, okretali telefone normalnim ljudima, da li možete nam pomognete, vratit ćemo u nekom određenom roku. Pa bismo ušli u Ligu šampiona, pa bismo zaradili prvih 6 miliona. Pa bismo prodali nekoliko igrača još za 6 miliona, to je 12. Pa bismo reprogramirali dug još jedno 10, to je 22. I nema duga od 50 miliona. A za to bi mi bio zadužen Nebojša Čović. Od toga nije bilo ništa, jer je nastala jedna papazjanija. Borba za vlast. Džajić kaže, ja samo s Vučićem dogovaram. Čović kaže, ja samo s Vučićem koordinišem. Kaže meni, koliko je za biću predsjednik kluba između 10. i 15. jula? Pa kako rekao, pa Džajić ti pobegne na more. On pobegne u junu i vrati se u septembru. Na osnovu kog pokazatelja ćeš ti biti predsjednik kluba između 10. i 15. jula? Kako ćete naterati Džajića da da formalnu ostavku? Čime ćete ga to pritisnuti i oceniti? I uceniti? Isti Kokeza se pojavljuje kao akter priče u Fudbalskom savezu Srbije. Šalje poruke Toletu Karadžiću. Nije lepo preko televizije da tako govoriš o tvojim prijateljima. Upravo si. Od ovog trenutka ću da začutim u tvojoj cenjenoj emisiji. Ista stvar se dešava i u Košarci. I ukoliko zaista ne shvatimo da je faktor vreme značajan, ukoliko se nešto ne desi, recimo titula ove godine, a kako stvari stvoje, bojim se da to nije realno, mislim da ćemo taj trend imati sve jači i jači. I da će studenti omladina se okrenuti. Da li Zvezda može da bude prvak Srbije ili to mora neko da naredi? Može. Može i drugo, najzad je počeo Partizan da gubi utakmice. Ako išta dobro pod ovim novim režimom, jeste što se plaše ovi klubovi koji su bili naklonjeni Partizanu da mu tako olako prepuštaju bodove. Da li je tačno, Anđu, ti znaš sve, da se već godinama u Srbiji su utakmice, po 5-6 godina su zakupljeni rezultati i da se to unapred sve zna. Nije baš sve tako. 3-1, svaki klub izgubi od ovoga. Da, recimo, naši fudbaleri kad odu u neke velike inostrane klubove, nemaju šanse da napreduju jer oni nisu navikli da igraju utakmicu koja nije namještena. Nije tako do kraja.
Prvo, zato što ovde postoje prijateljski odnosi. Znači, ti i ja smo prijatelji. Znači, prepuštaju se pobede ne za pare, nego o prijateljskoj. Nego i ovako, znaš da smo prvaci, najbolji smo, vodimo 3 boda razlike, pusti nas, ićemo u Ligu šampiona, kupit ću ti igrača iz tvojeg kluba i to je to. A koja je to varijanta? Ne razumem tu matematiku 3-1 vezano, kako se to igra? Pa to je, ja, kako se prepustim tebi bodove, a onaj drugi klub prepusti ovaj... Ja tebi, onaj drugi klub prepusti meni. Ja tebi, ti meni, tako. Ali to više nije tako aktualno. Više je ova varijanta. Koliko godina se to igra tako? Ti meni, ja tebi. Pa ja nisam siguran da to nije bilo i 80-ih i 70-ih godina kad pričamo. Jer i tada se znala Zvezdina proleća, i tada se znalo kad se Zvezda odlepi na tabeli, ako je 10 kola do kraja, ti imaš 5 bodova više, ne postoji šansa da te protivnik prestigne. Retki su bili ti slučajevi. Pogotovo u ovoj slaboj ligi, kad se Partizan odvoji 6-7 bodova i kad mu 5-6 narednih kola dolaze timovi iz sredine tabele koji nemaju nikakav takmičarski motiv, oni su i ovako slabiji od Partizana igrački. Potpuno nezainteresovani za tu utakmicu, to je puta dva razlog zašto će Partizan dobiti tu utakmicu. To su nevidljiva nameštanja. Živo, jesi igrao ti nekad unapred dogovorene utakmice? Ne. I znate šta? U staroj Jugoslaviji, pošto sam ja negde oko 25 godina radio u staroj Jugoslaviji, računajte 11 zemalja, to je znači 36 godina. Gledajte, bilo je pokušaja. Ja se sećam, recimo, jedan klub iz Beograda i onda dođe jedan bogati klub iz Hrvatske i počne da ubacuje buve oko Bankovića, Vučićevića, ej, dobit ćete 200.000 maraka. Zašto govorim da je struka vrlo važna? Vi da bi mogli da budete trener, morate 15 sati da budete u kontaktu sa igračima. Ne može sat i po i vi idete, da vam kažem, da sedite u neki kafić i slušate gluposti. Ne može igrač da mi ode na splav sa nekim starletama. Pa ja bi ga zadavio sutra, da. Ako tebe ne bi niko danas igrao u timu? Pa ne bi. Po njega se niko ne bi oženio. Pa, ne, oženili bi se, ja sam i to sam igrao. Žene sam ostavljete. Ove razvaljene, nema teorije da se s njima želi. Pa bolje razvaljene nego ne razvaljene. A, pa to nije bilo šans. Čekaj, Živo, ti si futbalere ženio sa poštenim ženama, je li tako? Gledaj, ja sam njih vodio u pozorište. Ja sam ih učio da se ovde dezodorans. Jer kad dignu ruke, pa šta treba da padnem u komu, da idem da se luftiram na Kopaoniku? Ja sam učio sve njih kako se vezuje kravata. Sutra dan kad su otišli u inostranstvo, oni su meni rekli hvala. Zašto? Jer ako on sedi pored jednog Maldinija koji ima svoje sanduče, pa dezodoransi, pa gaće čiste, pa to se sve vidi, pa parfem fino, ne pitralo nije. Ti moraš da ina, pa kad odeš u pozorište, zna se kad trebaš da predaš sveće. Pa pola mojih igrača nije znalo kad treba da preda. Oni kažu, evo šefe, sad kad se digne zavesa, mi da uđemo da predamo. Ukratko, sam učio s njim futbalu. Ne, učio sam ja njih futbalu, to sam upravo teo da kažem. Čekaj, ti njih više vodio u pozorište ili na teren? Ne, to je bilo kad završimo posao. Ali ja ću vam reći, vani u inostranstvu se trenira pakleno. To me je naučio jedan sjajan trener Tomislav Ivić, koji je rekao, ako su ti treninzi 120%, za njih će rekreacija biti utakmica, što je tačno. Znači, treniraš i pre i popodne. Treniraš individualno. Ja ne vidim danas u našim klubovima ni jedan sistem. Da li vi ste nekad videli u staroj Jugoslaviji bilo koji igrač da dođe do 25 metara od protivničkog gola pa da vrati loptu svom golmanu? Pa to letiš napolje iz igre odmah. To se stalno vraća. I nikad gora struka nije bila. Zato ovaj Mourinho uzima veliku lovu. A šta se dešava kod nas? Kod nas se traže poslušnici. Ja sam išao na par treninga u takozvanim našim velikim klubovima. To su trenizi za srčane bolesnike. Kako to izgleda? Evo kako izgleda. To je recimo prostor 20 metara. Ovi poslušnici, znaš, ja ih zovem podguzne muve igrači, jer svi igrači na neki način, kad doći da ti se uvuče i zavuče, on kaže, šefe, nikad ovako nismo radili. I ja odmah znam... Ne verujemo nikom. Zato. Zato ga ja odmah škartiram. Kaže, sine, briši da te ne vidim. Treći, danas dolaze deca ovih
Fudbal je igra siromašni. Ne, igra siromašni. Ma ne može da dođe od bogate porodice da mi igra fudbal. Ni to nije pravilo. Mislim, ali u većini slučaja da. Treće, ne može da mi tata dođe da misli da se ja uplašim ako on ima pištolj i džip, zatamljena stakla, da ću ja sad da ne spa. Pa rokni me. 100 puta su me zvali. Ja kažem u 12 sati na novu. Ko te zvao? Pa ovi koji kažu. Opasni očevi su te zvali da im staviš opasni sinove. Ne, ja im naručim sastanak u 12 sati na novom groblju. Da iskopamo jamu, pa ko koga rokne. Milojko, mene zanima tvoje mišljenje u aktualnom trenutku Crvena zvezda. A da mi kažeš po imenice šta misliš, ko tamo šta radi i kako radi. Jel bi od ovih igrača Zvezde neko ko tebe mogo digne? Džak rompira, džak pasulja. Oni su u prošlosti. Pričat ćemo da, po Džak pasulja. To je za prelazni rok. Jesam ti rekao znači, da nisam gledao ni jednu emisiju. Za prelazak u Zvezdu Džak pasulja ili Džak rompira. Ko hoće, hoće. Ko neće doviđenja, idi u Žarko. A ne priče o milionima. 200.000 eura imaju ugovore. Ej, moj narod ima... A nemaju za šampon. Evo ga narod. Ma to je... Da, neko više od 250 eura plati. Ma taj šampon je samo paradigma dešavanja. Džajić kaže da su to neki drugi uradili elementi. Čekaj, Anđus, jesu i gladni futbaleri Crvene zvezde? Ma nije tačno. Ma gde su gladni? Ma nije tačno ni to... Kad nemaju šampon. A nije tačno ni to što... Nemaju sapu. Ma ne, ma nisu navikli na šampon. Ni jedno, ni drugo. Niti je tačno to što Džajić prikriva vođe navijača da bi im se dodvorio, pa kaže možda su to neki zelenaši uradili. Zanima me Milojkovo mišljenje o sadašnjem trenutku Zvezde, pošto slušam godinama od 1991. a mi smo 2013. Milojko je u stanju da kaže po imenice o čemu se radi. Svojevremeno je napisao tekst kod mog i tvog prijatelja u nedeljnom telegrafu Vesa Comtrade ima ono elektronsko izdanje novina. Tekst je bio naznačen naslov, ja sam čitao, bio je Vesa do mene, Vučiću uđi i spasi Crvenu zvezdu. Šta sada misli Milojko Pantić o svemu tome? Evo, novi voditelj je postavio pitanje. Tako je. A ja ću novom voditelju odgovoriti posle emisije, jer nije u duhu tvog koncepta ovog programa, talk show-a, da ja sada ozbiljno odgovaram Anđusu, jer to je ozbiljna tema. Ovo što je on postavio, to je ozbiljna tema. A ti stalno insistiraš na tome da li je Miško taksista ili je Miško ovaj iz zatvora. Stalno hoćeš da otkriješ ko je taj Miško, ko stoji iza Anđusa. Pa ako je to bitno... Ko je taj Miško što vlada Zvezda? Ako je to bitno za Zvezdu, onda ajde raspravimo to. 50 godina piše knjige o teorijama zavere i on ne može bez zavere, znaš. Čekaj, ko kaže u Zvezdi pazi Miško? Šta kaže? Pazi Miško, ja ne znam ko je Miško. Miško taksista ili ovaj Miško? Od tog Miška ne treba više da se paze. Njega dovoljno, ja mislim, bolje da ne kažem šta mislim. Milojko, u kakvom stanju je Zvezda? Kad bi, recimo, bio lekar i stavio one lekarske slušalice i dijagnoza Crvene zvezde danas. Pokušavali smo, te ne valja ova uprava, te ne valja, bit će bolje s ovim, te jedna politička garnitura da vodi Zvezdu, pa druga. Kako Zvezdu vratiti ljudima koji se u fudbal razume? Mi smo podanički narod i mi to smo dokazali kroz istoriju. Prvo je bio Broz, svi smo ga obožavali i danas postoje oni koji ga obožavaju. Onda je došao mali Broz Sloba, pa su svi obožavali Slobu. Onda je jedno kratko vreme bila jedna pauza gde su neki voleli zbog lepote Tadića, neki ga nisu voleli zbog njegove politike, a onda je sada došao Aleksandar Vučić, koga apsolutno najpopularniji čovek u državi Srbiji. Nema čoveka, dakle, građanina Srbije koji ne odobrava sve što Vučić kaže. I dakle, Vučić je rekao pre 2-3 meseca Crvenu zvezdu i Partizan treba privatizovati. Par nedelja pre toga novine su prenele mišljenja rukovodstava Crvene zvezde i Partizana o privatizaciji i ta rukovodstva su rekla ne, Zvezda i Partizan se ne mogu privatizovati, ispostavilo se kasnije jer su već privatna, po formalno-pravnom statusu udruženje građana je građansko-pravno lice, dakle privatna stvar, ali
Jedna je stvar građansko-pravno lice, a druga je stvar biti vlasnik. Ne mogu današnja rukovodstva Zvezde i Partizana sebe da proglase da su vlasnici Zvezde i Partizana. A su oni tako ponašaju? A oni sebe proglašavaju. Kad je Vučić rekao privatizacija je jedino rešenje, istog sutra dan, dakle 24 sata kasnije, rukovodstva Zvezde i Partizana u glas kažu tako je, to je jedino rešenje. Ali kada je Vučić objasnio šta podrazumeva pod tim da će zamoliti šejka da dođe, da uloži 60 miliona u Zvezdu, 40 da ode na dugove, vraćanje dugova, a 20 da ide državi. Onda su na Zvezdinom stadionu razapeli transparent Vučiću: Zvezda je naša. Ne možeš ti tako privatizovati Zvezdu. Hoće reći gde smo tu mi, jer po statutu oni su građansko-pravno lice i oni smatraju da su oni vlasnici Zvezde. Ne mogu, ma koliko se jedan od pisaca statuta Zvezdinog trudio da ubedi sve u ovoj državi da je Zvezda već privatna i da ne može država da je privatizuje, on tvrdi da država mora da je nacionalizuje da bi je privatizovala. Ma koliko se on to trudio, ne može dokazati da su ovi današnji upravljači Zvezde vlasnici Zvezde. Ko je vlasnik Zvezde? Navijači, huligani, ko je vlasnik? Ne, ovi koji rukovode, Skupština Zvezde, Upravni odbor Zvezde, navijači koji biraju tu skupštinu, oni pišu u statutu. Dobro, ko je vlasnik navijača? I sada, da ti kažem, ne, da završim, ne, ko je vlasnik navijača? Oni su izabrali svoje navijače, ovo što je Andrzej govorio. Između sebe se ekipa dogovora, ali ovdje je vrlo zanimljivih teza ima Milojković. Oni mogu postati vlasnici Zvezde, ali kako? Da svojim novcem vrate sve dugove Zvezdine, da svojim novcem otplate sve kredite Zvezde, da svojim novcem plate sva dugovanja javnim preduzećima, EPS-u za struju, za vodu, za telefone i šta ja znam, šta ne plaćaju godinama već ni Zvezda ni Partizan. Da svojim novcem isplate sve minimalce koji duguju zaposlenima, igračima i ne znam šta, jer su sada svi igrači na minimalcu, e onda mogu da kažu Zvezda je naše vlasništvo. Ovako, Zvezda je državno vlasništvo kao i Partizan. Zato su se u Partizanu pobunili do te mere da je predsednik sportskog društva Partizan rekao: stadion je Partizanov i mi ćemo ga svojim životima braniti dinamitom, pozivam sve navijače da ga branimo. Čak je jednu nebulozu rekao: vojska nam uzima stadion i to je kompenzacija za izgubljeno Kosovo. Aman, brate, o čemu mi pričamo i sa kim mi diskutujemo? Šta je on hteo da kaže? On je hteo da kaže: Partizan je naš. Dakle, stadion je Partizanov, a čiji je Partizan? Naš. Dakle, ovi koji sada upravljaju Partizanom. To ne može biti ni po, ne znam, u ludilu. Mora se privatizuje. Sad do kraja da idemo. Tako je. Vlasnici Zvezde Partizana su oni koji se dograbe vlasti u njima. A ko su vlasnici navijača? Za navijači, koga rade navijači? Navijači nisu, jednostavno, Mariću, objašnjenje. Prvo, ja sam imao vrlo loše iskustvo s tim navijačima. Meni se jedan od vođa... Ko određuje navijačima da oni viču... Ako mi dopustiš reći... Karađorđec, Slobodan Milošević. Pa da onda viču Slobo Sadame. Reći ću ti. Ti to bolje znaš od nas, Marko. U pošast Borisu Tadiću. Pa onda Borisu i Koštunici: spasi Srbiju i ubi se. Da slave Aleksandra Vučića, pa da i njega proglašaju. Navijači su kompleksna pojava. Naravno, ti aludiraš da su pod komandom državne bezbednosti. Nekoliko njih pretpostavljam da imaju tesne kontakte i sa bezbednostnim službama ove zemlje. Pretpostavljam da je tako sa vodećim navijačima u svim većim državama vodećih klubova. Mislim da to postoji svuda u svetu, ne znam. Da li su navijači najveći narkodileri u Srbiji, kao što je bilo u emisiji Insider? Navijači nisu tako jednostavno. Prvo, navijači su vrlo inteligentni ljudi.
I oni spadaju u kategoriju vrlo dobro obaveštenih ljudi. Ne znam koliko si uspeo s njima da stupiš u kontakt u svom istraživačkom novinarskom radu. Za mene su oni obična masa koja po nalogu viče, živeo i dole. Pa brkamo termine ili brkamo teze. Da li pričamo o vođama navijača ili pričaš o punom stadionu? Da li pričaš o 30... Za mene su oni obični agenti državne bezbednosti. Ne, ne, on priča o udruženju navijača koji se zovu Delije. E, pa da, ali... I to udruženje... To ne može tako, to ne može... I na tom sajtu... To nije to tako. Na toj sajt, tako je. Nije to tako. Nije to, nije to, gospodo, nije to tako. Čekaj, ti si deo tala s njima, zato ih brani. Zato ih brani, zato što sam deo tala. Koliko tebe plaćaju ti narkodileri da tako opanjkavaš tajna služba. Prvo, ja branim Crvenu zvezdu, a ti navijači brane Crvenu zvezdu, jer su dobro upućeni. Jedina zemlja komunistička u Evropi koja nije reformisala svoju tajnu službu. I ne treba da reformiše da bi CIA došla do svega. Komunističku tajnu službu je Srbija. Po sistemu Vuka Draškovića. I tu Srbiju vodi ta služba. Svuda postoje tajne u svetu. Definitivno. To je udica. To je udica, agentura. Nema klase koja vodi društvo. Svako društvo vodi neka klasa. To je udica. A bezbedonosne službe su tu. Ja sam mislio da štite interese te klase. I Srbija da su oslobođene, da su demokrasne. Ovako, prvo, ne može da bude društvo oslobođeno obaveštajnih službi. Takvo društvo ne postoji, to nije ni Zambija. Drugo, ovde se uprošćuju, u stvari traži se odavanje državnih tajni pod parolom transparentnosti, a zapravo da kompletna država padne strancima u ruke. I to je proces... A zar nije pala? Pa nije do kraja. Pa čekaj, ti si pao u očima. Ti pratiš... Nije do kraja. Ti si nevideo sa miškom taksistom. Uvijek postoje patriotski delovi u službi. I ti ne shvataš da smo mi kapitulirali. Mi jesmo kapitulirali, ali... Čekaj, ti još misliš da smo pobedili na to fakt. Ne, ne, Mariću, ne, ne. Čekaj, ja... I dalje ima... Čekaj, bre, molite... Ne, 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 ima i dalje patriota u službi. I dalje postoje ljudi koji ozbiljno rade svoj posao... Gdje su oni branili Srbiju, tu je Srbija izgubila. Od čega su je oni branili... Zavisi u kom istorijskom trenutku pričamo, zavisi o kom istorijskom događaju. Čekaj, ti tvoji navijači, te tvoje tajne službe, je li ima neke nesreće od koje su Srbiju odbranili ili su je gurnuli u još veći kol? To da nisu možda oni krivi za te nesreće. Pa što nam nisu otvorili oči? Što nisu, kad su već birali ove naše predsjednike i lidere stranaka, što nekog pametnog i poštenog nisu postavili nego kompromitovane kretene i mediokritete. Da li pošten i pametan čovjek možda bude nešto u Srbiji od kako su te tajne službe preuzele vlast? Jedina zemlja komunistička koja se nije odrekla, definitivno se nije odrekla komunizma, je Srbija. Zašto? Rusija, u kojoj je nastao komunizam, je zvanično rekla... Televiziju da je sve tako crno. Slušaj mi, Milore, jedina Rusija, dakle postojbina komunizma, Lenjin i društvo, je zvanično rekla, Lavrov je izjavio u ime ruske države, oktobarska revolucija je bila greška u razvoju ruskog društva. Kada će neko reći u Srbiji da je komunistički period od 45. do 90. ovo što je Anđus rekao, kod nas još ne zna da li je pao Berlinski zid. Čekaj, javi Anđusu da je pao Berlinski zid. I dalje važe pravila iz komunističkog vremena i socijalističkog samoupravljanja. Što vam sada zvezda nije velika u kapitalističkom? Umjesto radničkog samoupravljanja uveli političko samoupravljanje. I to je problem ove države i zvezda. Što je bila velika za vreme Šekularca i Rajka Mitića zvezda. Bugarčića i tog društva sad nije velika kad su ove demokratske stranke na vlasti. Zato što nemamo takve fudbalere živo. Ko kaže da nemamo? Da li bi ti nekog od ovih zvezdinih fudbalera od njih mogao da napraviš nekog velikog igrača? Pa evo, ja ću ti reći jedan primer. Kad si posljednji put bio na utakmici? I nisi mi dozvolio za navijače do kraja. Samo da završim, izvini, molim. Pa braniš narkodilere. Nije tačno. Za koje radiš? Pa nije tačno. Da su narkodileri i nije tačno da ih tako upošteno... Pa valjda Brankića Stanković zna ko smo ti ja da... Jel tako? To ne možda shvatimo. Jel tako? I Veran Matić. Jel oni... Pa to su državni organi. Aha. Organi manije gonjenja. Pre tri godine sam gledao jednu interesantnu utakmicu amaterska reprezentacija Beograda protiv olimpijske selekcije Kine. Kineski novinari su me pozvali u Zemunu. Kaže, dođi, pošto sam ja godinu dana radio dole. Ja sam na toj utakmici, gde nije bilo trenera, bio jedan, Ljupko Petrović, video tri igrača fenomenalno. Zovem ga Ljupko u polovremenu, ali vidiš nekog igrača. Jer nikog ne interesuje.
Pravi igrači su u trećoj i četvrtoj ligi, koji su jadni sami. Deca su do te mere odbačena da dobijaju traume, pa ih šalju u razno razne Sopote i bilo gde, gde ovi kao imaju baze. A to su najkvalitetniji klinci, a njihovi roditelji su siromašni. Šta je poenta priče? Da li tajkunska deca sad igraju futbol? Ja ga pitam, onaj visoki, jel ga vidiš? Taj kod tebe u OFK Beogradu možda igra. Taj dečko je igrao za 3 meseca u Partizanu, standardno i postao reprezentativac. Preziva se Petrović. Sad je van. Hoćeš da kažeš, takvih nema u Zvezdi? Ja sam Kežmana pronašao u Pirotu. Dudića u Paraćinu. Drulića u Zaječaru. Ivića u Zrenjaninu. Ali treba 24 sata ići. Niko neće i niko ne sme da se suprostavi. Zašto? Pa da sam se ja pitao, Zvezdi, ja bi takve doveo. Jer sad... To što je Živadinović. Jer sad, što kaže on, ako dođe neki tamo tipus... To je bila poenta priče, da dovedem vas takve koji idete po zemlji i nalazite mi vrhunski igrače. Dobit ćete poklone, razilazimo se...